Dragi gledalci, srdačan pozdrav iz studija Televizije Duga. Evo nas kao i svaki dan u vašem kvizu i našem kvizu, vašem omiljenom kvizu. Pogodi zagonetnu reč i osvoji nagradu. Kao što znate, u prvih pola sata nagrada je, ukoliko dođemo u prvih pola sata do rešenja, 5000 dinara. Nakon toga igramo se za 4000 dinara. Vaš današnji zadatak je da nam odgonetnete petoslovno ime ili prezime. Dakle, samo ime ili prezime koje se sastoji od pet slova, na četvrtom mestu vidite slovo A. Da biste učestvovali u kvizu, znate da treba da okrenete broj telefona 0900-150-258 i pokušate da nam date tačan odgovor. Normalno, ukoliko to uspete u prvih pola sata ovog kviza, nagrada vam je 5000, a nakon isteka prvih pola sata 4000 dinara. Bonus će početi da teče kada vam ja pročitam ono što vam čitam svaki dan, ono što je bilo zanimljivo od događaja na današnji dan u neko davno prošlo vreme, a i u skoriju prošlost. Eto, to je vaš zadatak. Vi u međuvremenu razmislite koja bi to reč mogla da bude. Dakle, nije u pitanju ništa drugo, odnosi se isključivo na ime ili prezime. Nadimaka nema. Eto, znači ime ili prezime, uglavnom su to naša imena koja su izišla kao kombinacija iz kompjutera, domaća imena svima vama znana. Ukoliko se provuče neko strano ime, to će biti ime koje je opšte poznato. Ukoliko je ono rešenje, vidjet ćete o čemu se radi. Dakle, nije sakriveno, nije maskirano, ni na koji način kamuflirano. Eto, dok vi pripremate vaše odgovore i malo kombinujete, ja ću da vam kažem šta je to bilo na današnji dan. 1429. godine Jeanne d'Arc, poznatija kao Jovanka Orleanka, oslobodila je Orlean, grad koji su britanske trupe opsedale 7 nedelja. Jovanka Orleanka. 1769. godine rođen je engleski vojskovođa i državnik Arthur Wellesley, prvi vojvoda od Wellingtona koji je porazio Napoleona Bonapartu 1815. godine kod Waterloa. Svi ste čuli za pesmu Waterloo, eto, po tom Waterloo i po toj bici je ta pesma i nastala. 1818. godine rođen je Aleksandar II. Nikolajević Romanov, ruski car od 1855. godine. Tokom njegove vladavine ukinuto je kmetstvo, reformisani su sudovi, data ograničena samouprava gubernijama i gradovima. Evo, on je počeo da uvodi neko samoupravljanje. Još 1855. godine, ruski car Romanov. 1892. godine u Beogradu je osnovana Srpska književna zadruga, a prvi predsjednik bio je Stojan Novaković, dok je potpredsjednik bio Jovan Jovanović Zmaj, koji je izradio i njen amblem. Prva objavljena knjiga bila je Život i priključenija Dositeja Obradovića. 1899. godine rođen je američki pijanista, kompozitor i šef orkestra Edward Kennedy Ellington, svima poznatiji kao Duke Ellington, jedan od najznačajnijih džez muzičara 20. veka. A 1901. godine rođen je japanski car Hirohito, koji je vladao od 1921. godine kada je kao regent zamenjivao bolesnog oca. 1929. godine, nažalost, umro je srpski vojvoda Stepan Stepa Stepanović, general i ministar vojske 1908. i od 1911. do 1912. godine. Čin vojvode dobio je nakon pobjede nad Austro-Ugarskom vojskom u Cerskoj bici u avgustu 1914. godine. A 1980. godine, također na današnji dan, umro je engleski filmski režiser Alfred Hitchcock, proslavljeni autor kriminalističkih filmova, majstor filmske montaže, napetosti i ambijenta. Neki od njegovih filmova su Čovjek koji je suviše znao, Nevolje sa Harijem, Vrtoglavica, Ptice, Psiho i tako dalje. 1992. godine jedinice teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine blokirale su kasarne Jugoslovenske narodne armije u Sarajevu. 1998. godine, ovo nas je debelo zakačilo, kontakt grupa u Rimu usvojila je paket sankcija protiv SRJ zbog pogoršanja situacije na Kosovu. A 1999. godine u vazdušnim napadima NATO agresora na SR Jugoslaviju srušen je telekomunikacioni toranj na Avali. Eto, to su bile neke zanimljivosti za koje pretpostavljam da i vas zanimaju. Meni su bile interesantne. A bonus, dragi gledalci, evo počinje da teče upravo sada. Sada je 14 časova i 12 minuta. Narednih pola sata igramo se za 5000, nakon toga nastavljamo za 4. Vaš zadatak, kao što sam rekao, je ime ili prezime, srpsko ime ili prezime. Ukoliko se provuče neko strano, ako je to kompjuter odabrao kao rešenje, ono je svima vama vrlo poznato. Dakle, neke
opšte poznate svetske ličnosti za koju svi znate. 0900-150-258 broj telefona za vaša uključenja. Evo, očekujemo da stavimo olovku za uvo i da čekamo da se javite. Halo, halo, da li već nekoga imamo? Nemamo nikoga. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, ko je s nama? Sanda Đorđević iz Sačke. Izvolite. Ne. Molim? Ne znam, nije rešenje, ne znam. Rešenje je neko ime ili prezime koje vrlo dobro znate. Dakle, ne znam, nije tačan odgovor, a pokušaj ponovo. Idemo. Čuti u ćošak! Dobro, ići ću i u ćošak, ići ću svugde, gde god vi kažete, samo se javite i dajte tačno rešenje. 0900-150-258. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Zovem mi Crvenke. Drago mi je, izvolite, kako se zovete? Jovan Pajić. Izvolite. Ja mislim da bi to može da bude Jovan, da nije. Može da bude Jovan, ali nije rešenje Jovan. Može da bude Jovan po ovoj... Batam po, neko 20-30 godina tu negde. Da, jeste, upravo prije 20-30 godina. Jovan može po ovom slovu da bude A, domaće ime ili prezime. Prezimena do duše ima malo, ali imena isto tako ima malo, tako da se ja nadam brzom pogotku. Jovan nije, idemo dalje. Šta bi moglo da bude Jovan, Jovo, Jovane, osedlaj Dorate, nešto se veliko sprema, a sprema se... Sada molim samo za jednu malu pažnju i tišinu. Sprema se nagrade od 5000 ako dođemo do rešenja u prvih pola sata. Evo, već je 2 minuta bonusa isteklo. Kako? Ja sam tako pričao da ne, i koliko možeš da izdržiš, a? Pa mogu da izdržim dok ne padnem u nesvest. 0900-150-258, broj telefona otvoren za vas. Ajmo, dragi gledalci, da pokušamo u prvih pola sata da dođemo do rešenja. Hiljadarka više. Halo, halo, hoće li neko da proba? Neće niko da proba. Neće niko, dobro, kad neće niko. Evo, dok ja čekam, ja sam za danas... Ne, prezobrazluk, ovo je prezobrazluk. Prezobrazluk, jeste. Evo, ja sam za danas spremio nešto da vam, pošto to teško popamtiti na pamet, evo, ja ću da pročitam u međuvremenu dok vi razmišljate jedan vic. Eto, kaže trgovac sinu, vidi sinko, trgovac mora da bude pošten i lukav. A šta to znači pošten, pita sin. To znači da se izvrši ono što se obeća, kaže otac. A šta znači biti lukav? E, to je čovek koji ništa ne obećava. Eto ti je jedan od viceva, tako neki. Idemo mi da vidimo ima li neko ko će da nam da rešenje. Halo, halo. Nema niko. Znaš, ženo, za državu je ipak sreća što ti nigde ne radiš. Zamisli da si zaposlen u lutriji, pa to bi bila nacionalna katastrofa. Pa ne razumem zašto. Hajde bre, kod tebe svako dobija. Halo, halo, 0900-150-258. Ima li nekoga ko će da pokuša da nam da rešenje? Nema. Alo. Dobar dan. Vera ovdje iz Kikinde. Izvolite, Vera. Da nije Lazar. Kako? Lazar. Lazar. Nije ni Lazar. Nije ni Lazar rešenje. Hvala vam što ste bili uz nas. Pokušajte ponovo, imamo još dovoljno vremena, ali nije ni Lazar. Da proverim ja šta se krije ovde kao rešenje. Tu se krije nešto drugo. Lazar nije i Jovan nije. Evo dok čekam, dok vi kombinujete i razmišljate, vic se zove Preobražaj. Kaže, zgodna plavuša obučena u crveno. Ulazi u kafanu. Prilazi joj mladić i kaže, znate li da kad vidim crvenu boju, postajem bik? A znaš li ti da ja kad vidim 500 eura postajem krava, veli plavuša. Halo, halo, ima li nekoga raspoloženog da se igra sa nama i pokuša da nam da tačan odgovor? 0900-150-258. Ko će da proba? Halo, halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Dajem odgovor ovako, momak. Momak? Jeste. M-O-M-A-K. Kako je ga ste čuko? Nije tako, boga mi. Nije tako. Momak nije rešenje. Moglo bi da bude nadimak. Ime teško da se neko zove momak. Ali rekli smo da ovde nadimci ne igraju, nego samo imena ili prezimena. Pravo ime ili pravo prezime. U svakom slučaju, vama hvala. Momak nije rešenje. Idemo dalje. 0900-150-258. Evo, proteklo je 5 minuta bonusa. Još 25 minuta, igramo se za 5000. Halo, halo. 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 Dobar dan. Dobar
se. Ko je sa nama? Duška. Duška, odakle Duška? Iz Rume. Izvoli Duška iz Rume. Da nije Nenad. Kako? Nenad. Nenad. Nije ni Nenad. Nije ni Nenad, onaj koji je nenadano došao, pa mu dali ime Nenad. Ovo ima mnogo nas koji smo nenadano došli na ovaj svet, ali šta ćeš, zalomilo se. 0900-150-258. Hvala, Nenad nije. Šta bi moglo da bude? Koje ime ili prezime? Nadimak nije. Dakle, ime ili prezime. Halo, halo. Petoslovno, četvrto slovo A. Eto, to je to. Ima li nekoga dok ja čekam da vam ispričam, odnosno pročitam još jedan vic. Kaže, jako bolestan pacijent dođe kod lekara, pregleda ga doktor i vrti glavom, a pacijent ga pita. Doktore, ja sam bre hrabar čovjek, recite pošteno koliko ću još da živim. Doktor nešto okleva sa odgovorom, ali pošto je pacijent uporan, on ga pita. Jel volite muziku? Kaže, volim. E, kaže, onda ne kupuj CD, jer ako kupiš CD, to su bačene pare. Uzmi nešto kraće. 0900-150-258. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, ko je sa nama? Opet iz Crvenke. Izvolite. Ovaj dan je možda Milan. Kako? Milan. Milan. Moj Milane, kad u vojsku pođeš, nije rešenje ni Milan. Hvala što ste bili uz nas, nije dakle ni Milan. Ima puno imena, treba samo malo imati sreće i eto i pogotka. Samba rumba, ča ča ča. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Nije Đurađ. Đurađ. Da. Đurađ, pa još Branković. Nije ni Đurađ, ali vam hvala što ste bili uz nas. Đurađ, lepo staro ime. Odlično ste se setili tog imena. Nažalost, nije to rešenje koje se krije ovde kao tačan odgovor. Đurađ, dakle, nije. Šta bi moglo da bude? Vidjet ćemo do kraja. Ja se nadam da ćemo doći do tačnog odgovora. Šta još ima ovde od viceva? Imamo li nekoga na vezi? Halo, halo? Imamo li nekoga? Tekila. Kad će da bude ono da ja kažem tekila? Halo, halo? Ima li nekoga? Nema nikoga. Dobro. A ovo je La Bamba. Eto, La Bamba. Pita učiteljica decu kako su došli na svet. Jedno dete kaže da ga je donela roda, drugo da ga je donela tetka iz Amerike, a mali ciga se snuždio pa kaže: mi smo siromašni bre, mene tata napravio sam. Halo, halo, dobar dan. Ima li nekoga? Da li imamo nekoga? Ko čeka? Nemamo. 0900-150-258, dragi gledalci, vaš zadatak je da nam odgovorite, odnosno date rešenje o kom imenu ili prezimenu se radi. Isključivo ime ili prezime. Petoslovno, znači petoznamenkasto, ime ili prezime, gde je četvrto slovo A. Alo, alo. Pretpostavljam da ste i sami zaključili da na osnovu ove konfiguracije kako stoji ono slovo A, ajde da vam pomognem u samom startu, da ne bude ono pomoć pred kraj. Žensko ime najverovatnije, to vidite i sami, ne bi moglo da bude. Eto, halo, halo. Jer se ženska imena uglavnom završavaju, uglavnom, mada ima i koja ne, ali uglavnom završavaju sa slovom A. Pa A do A ne bi moglo. To se nadam da znate i sami. Ali evo, ja vam pomažem u samom startu da dođemo što pre do tačnog odgovora. 0900-150-258, broj telefona. Halo, halo. Nema nikoga. Dobro, La Bamba ide i dalje. Pred ulazom na nudističku plažu, Lala prodaje lubenice. Hajte, lijepa bostana, viče na sav glas. Prolazi nudistkinja i hoće da kupi lubenicu, a Lala se snebiva. Pa šta ste se zbunili? Zato što sam gola, zar niste vidjeli golu ženu? Ta jesam taman koliko, ne znam ni sam. Nego gledim odakle ćeš novce izvaditi. Hopa sam Lala. Halo, halo, ima li neko da se javi na 0900-150-258 i da pokuša da nam da tačan odgovor. Koje bi to ime ili prezime moglo da bude? Petoslovno, četvrto slovo A. Halo, halo, La Bamba odsvirala. Los Lobos. Halo, halo. Nema nikoga. Dobro.
Ja sam spreman za danas, juče nisam bio, ali jesam. Evo sada jedan lep ovako vezano za policajce. Kaže, idu tri policajca i pričaju. Prvi kaže, hej ljudi, čuo sam da će u septembru da bude 40 stepeni. Na to će drugi. Ma kakvi bre, kaže, ja sam čuo da će u septembru da pada sneg. A treći kaže, ne razmišljajući, au Božju matku, ko će da čisti sneg na 40 stepeni? Halo, halo, ima li nekoga da čisti sneg? Halo, nema nikoga. Dobro, mi čekamo. Mi čekamo, šta čekamo? Ne znam, čekamo da se neko javi, a bonus vam teče, evo isteklo vam je već nekih, koliko to, 50, 12, 12 minuta bonusa. Alo. Dobar dan. Dobar dan, Vera ovde ponovo. Izvolite, Vera. Da nije Petar. Petar. Da. Petar nije ni Petar. Hvala Vera što ste bili uz nas, nije dakle ni Petar. Nešto drugo je u pitanju. Sami ste mogli zaključiti da na osnovu, kao što sam rekao, konfiguracije položaja slova ne može, odnosno može, ali ne može da bude žensko ime jer ne bi moglo da bude A do A. A ženska, ima kao, ženska imena, kao što rekao, uglavnom se završavaju posljednjim slovom A, uglavnom, ne sva. Ali naša domaća imena uglavnom su sva na A na kraju. Eto, olakšice. Ime ili prezime. To je za početak, nadam se, dovoljno, samo ako imate malo mašte i sreće. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan. Opet iz Crvenke. Izvolite. Da nije možda Goran. Goran? Da. Nije ni Goran. Nije ni Goran. Hvala što ste bili uz nas, nije ni Goran, ali pošto sam ja u najboljem dobu za svoje godine, ja moram to da proverim i da se podsjećam često da ne bih pobrkao reči. Nije dakle ni Goran. Šta bi moglo da bude? Halo, halo, nije Goran, evo nije Goran. Halo, halo, dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Ovdje Anđelko. Anđelko, izvolite. Da nije možda Zoran. Zoran? Da. Nije ni Zoran. Sve ovo, dragi gledalci, što ste do sada ponudili, moglo bi da bude, ali po ovom četvrtom slovu. Ima još dosta imena, treba se samo setiti i imati sreće da se setite upravo onoga koje je naš kompjuter, gospodin kompjuter, odabrao kao rešenje. E, to rešenje ima pet slova i na četvrtom mestu ima slovo A. To je ili ime ili prezime. A već sam vam pomogao dovoljno što sam rekao da ženska imena zanemarite. Jer ja, a ni kompjuter, gospodin kompjuter, nije mogao da nađe ni jedno žensko ime koje bi bilo AA. Alo, alo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Da nije Vida. Kako? Vida. Nisam vas razumeo. Hoćete to razgovetnije, molim vas. Vida. Vida? Da. V-I-D-A. Vida ste rekli? Da. Pa ja ne znam, a prebrojite da, malo. Prebrojite da nije Novak. Pa dobro, mislim, Vida je dovoljno bilo od vas i hvala vam, ali Vida ne može, Vida ima četiri slova. Vida ima četiri slova, znači otpada, a za ovo drugo što ste ponudili, hvala vam. Nekome ste možda i pomogli, a možda i niste. Pravilo kviza je da jedno uključenje, jedno rešenje. Nema licitiranja. Eto, to je to. 0900-150-258 broj telefona za vaša uključenja i da pokušate da nam date tačno rešenje o kom to imenu, svima vama dobro znanom ili prezimenu, se radi. Do isteka bonusa, koliko je to ostalo, još nekih tamo, koliko ja vidim, 15 minuta. Eto, za 15 minuta se još igramo, odnosno još 15 minuta se igramo za 5000, nakon toga igramo se za 4000. Da li imamo nekoga ko čeka ili da ja čitam vicove? Šta da radim? Ajde, recite vi. Halo, halo. Nema nikoga. Dobar dan, halo. Halo. Halo, dobar dan. Da nije možda Bojan. Bojan. Bojan nije ni Bojan. Nije ni Bojan, mada bi mogao da bude po ovom A i Bojan, ali nije ni Bojan. 0900-150-258, vama u svakom slučaju hvala što ste bili uz nas. Ostanite i dalje, pokušajte, imamo dovoljno vremena da probate ponovo i da dođemo do tačnog odgovora i nekome dodelimo nagradu. Ali koje je to ime? Već ste mogli zaključiti da se radi o muškom imenu ili koje je to prezime, može da bude i prezime, i ukima koja se i uklapaju. E, to je vaš zadatak.
Tako je, gazde Žuko! Tako nego kako, kako ja kažem, tako i nikako. Da li neko čeka? Ako neko ne čeka, da ja čitam vic ili da ne čitam vic. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan, Vera ponovo. Izvolite, Vera. Da nije Đilas. Kako? Đilas. G-L-A-S, Milovan Đilas. Nažalost, pokojni nije Milovan Đilas. Nije ni to rješenje, a moglo bi da bude i Đilas. Kao prezime. Svaka čast, evo vidite jedno od prezimena koje može da se uklopi ovde, ali nije. Vi ste to izvanredno odigrali, ali Đilas, nažalost, nije rešenje. 0900-150-258 jeste broj telefona i dalje pred vama jeste za vas za sada skriveno ime ili prezime sa četvrtim slovom A od ukupno pet slova i dalje vas očekuje 5000 dinara nagrada, a to je još neki htr i na est, evo baksuzno opet, 13 minuta. Halo, halo. Imamo li nekoga? Halo? Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Da nije Mitar. Odakle vam se javljate? Iz Sivca. Iz Sivca. Mitar ste rekli. Mitar nije sine Mitre Dimitrije. Nije ni Mitar. Dakle, nije ni Mitar. Nije ni Mitar, samo da se ja podsjetim šta to beše. Ali Mitar nije. Jeste četvrto slovo A. Ali Mitar nije. Halo, halo. Čekamo vas da se javite i da pokušate da uzmete 5000 dinara još 12 minuta. Ima li nekoga? Nema. Vidi ovo za Crnogorca što je lepo. Prolazi, kaže čovjek, pored Crnogorca, a ovaj s oproštenjem obavlja malu nuždu i drži ruke na leđima, a pogled upravo u nebo. Čovjek ga pita, pa Bogu, kako to radiš? Kako to možeš? A Đetić mu odgovara. Ja sam ti principijelan, jadan. Ko mene jednom iznevjeri, niti ga gledam, a niti mu ruku pružem. Eto. Čudan ti ovaj Đetić. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Gordana iz ITB-a. Izvolite. Da nije slučajno Petar. Kako? Petar. Petar. Da. Petar. Nije ni Petar. Nije ni Petar. Hvala vam što ste bili uz nas. Ostanite i dalje uz nas. Nije Petar. Nije Petar. Uf, evo, beše malo i jedne himne. Ko zna, možda bude i druga. Ja ne znam koja jeste, koja nije. Ali na obe moram da ustanem. Mada mi se ne ustaje mi se. 0900-150-258, broj telefona za vaša uključenja. Hajde da pokušamo, dragi gledalci. Evo još desetak minuta do isteka bonusa, još 10 minuta se igramo za 5000 dinara. Posle toga, znate, po pravilima kviza za 4. Bolje 5 nego 4. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Da nije Vidak. Vidak. V-I-D-A-K. Beše Milan Vidak, narodni heroj, ali Vidak nije rešenje. Hvala vam što ste bili uz nas, moglo bi da bude i Vidak. Dakle, nije ni Vidak. Neko drugo ime je u pitanju ili možda prezime. To ćemo saznati, nadam se, vrlo brzo. Još 9 minuta bonusa. Halo, halo. Da nije Milan. A odakle se javljaš? Iz Novog Sada. Iz Novog Sada. Milan, Milan nije. Nije Milan. Nije ni Milan. Nije. Evo, do sada nismo imali ponovljeno ni jedno ime, znači da nas dobro pratite. Čestitam vam na tome, ali nije, nažalost, ni Milan. Idemo dalje. Moj Milane, kad u vojsku pođeš, nemoj samo himno da mi pustiš ponovo, nemoj da stojim mirno u stavu. Halo, halo. Imamo li nekoga? Parabilarla bam bam. Bam, ba, la, bam, bam. Ajmo, la, bam, ba. Još 8 minuta bonusa, 5000 vas čeka još 8 minuta. Vi hoćete 4, nećete 5. Dobro. Dobro. Dve devojke se sunčaju na plaži. Jednoga dana prolazi mladić i daje im po bombonu. Sutradan isto. I tako čitav godišnji odmor. Na kraju jedna devojka kaže onoj drugoj. Ej bre, dok ovaj nama nešto ne uradi, dobit ćemo šećernu bolest. Alo, alo. Nema ni bombona, ni šećerne bolesti, nema ni ko da se igra sa nama. Eto, šta da radimo. 0900-150-258, evo, dragi gledalci, mi čekamo.
A vama ističe bonus, još 7 minuta je ostalo 5000. Halo, halo. Dobar dan, ovdje Ivana iz Lipolista. Ivana, izvoli. Zar nije Veran? Kako? Veran. Veran. Da. V-eran. Veran. Nije ni Veran. Moglo bi da bude i Veran. Postoji i takvo ime, mada je veoma retko. Veran se koristi u nekom drugom smislu, kao veran, odan i tako dalje. Ali postoji ime Veran, odlično odigrano, ali nažalost nije rešenje. Samo da vidim da nije, pa nije. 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 Jeste A, četvrto slovo, ali nije Veran. Idemo dalje. 0900-150-258. Još 7 minuta bonusa. 0900-150-258. Evo ja ponovo se spremam da čitam vic. Ko će da nam se javi? Halo, dobro. Dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Božidar iz Bačkog Gračaca. Izvoli, dečko. Da nije to lanac. Kako? Lanac. Lanac? Da. Lanac. Jesi ti čuo da se neko zove Lanac? Ja nisam. Možda se neko tako i zove. Još jednom vas podsjećam, dragi gledalci, zbog ovog lanca, u ovom konkretnom slučaju, u ovoj sadašnjoj emisiji, radi se o imenu. Isključivo o imenu ili prezimenu. Bez nadimaka. Ne znam da li se neko zove Lanac, ako se zove. Ja mu se izvinjavam, mnogo se izvinjavam, ali Lanac nije rešenje. Dakle, ime, isključivo ime ili prezime, i još vam na početku rekoh, nemoguće bi bilo u ovoj kombinaciji da bude žensko ime. Eto, pomogao vam u samom startu, pa zadalje će vidimo. Lanac nije, Veran nije, Milan nije, Muva jeste, evo leti oko mene Muva. Vidak nije, Petar nije, Mitar, Đilas, Bojan, Vida, malo je kratka, morat ćemo da je rastegnemo. Zoran, Goran, Petar, Đurađ, Milan, Nenad. A uvidi Milan ponovljeno. Jednu ste reč samo ponovili. Samo Milan. Nenad, Momak. Evo još jedno zanimljivo ime. Lazar i Jovan. 0900-150-258. Posljednjih 5 minuta bonusa. Evo još 5 minuta se igramo za 5000 u dinarima. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, ko je sa nama? Iz Crvenke, opet. Izvolite. Da nije Živan. Kako, Živan? Da. Živan. Nije ni Živan. Živa mu majka i familija, ali Živan nije. Nije ni Živan rešenje. Mada bi moglo da bude sve ovo što ste do sada rekli, osim Vida, sve bi moglo da bude. Nažalost, ni jedno od toga nije. Ovo su ti vicevi koje ja vama čitam. A ovdje je rešenje, a tu piše... Četvrto slovo A. Eto. Halo, halo. 0900-150-258. Imamo li nekoga ko će da pokuša? Ili da ja čitam vic? Halo, halo. Dobro. Može li Mlađan? Kako? Mlađan. A od koga ja to čuh? Elemir. Mlađan. Koliko to ima slova? Jeste izbrojali? A ako ste otišli sa veze, nema veze. Čujete me ovako preko malih prozora u svet. Pa izbrojite slova kod reči Mlađan. Vidjet ćete da tu nešto ne štimuje. Ima jedno slovo V i Iška. 0900-150-258. Halo, halo. Imamo li nekoga? Nemamo. Učiteljica predaje na času gramatike vremena. Znate šta su vremena, ono, buduće, sadašnje i prošlo i tako dalje. Pa veli, ako se kaže da sam nekad bila lepa... Halo, halo. Halo. Evo, prekidu ste me, ali ja ću nastaviti, izvolite. Halo. Dobar dan. Halo, ovdje je Jovana Trenini, zar nije možda Avram? Avram. A-V-R-A-M. Nije ni Avram. Nije ni Avram, hvala. Ovo je bila neka dupla veza. Šta se tu desilo, ja ne znam. Čuo sam dečiji glas i jedan lep ženski glas, ali nije bio dečiji. Dakle, nije ni Avram. 0900-150-258 jeste i dalje broj telefona i očekujemo vaše uključenja. Imamo li nekoga ko čeka?
Bonus još 3 minuta. Još 3 minuta se igramo za 5.000 dinara i nakon toga nastavljamo za 4. Halo, halo. Jako mi je žao što niste brzi u prvih pola sata da osvojite 5 umjesto 4.000 dinara, ali šta ja tu mogu? Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, ko je sa nama? Danije Novak. Ko je to sa nama i odakle? Iz Sente. Novak. Nije da. Novak. Hvala što ste bili uz nas. Nije ni Novak, starina Novak. Nije. Novak nije ni Novak, nije. Novak Avram, Mlađan ne može. Živan Lanac Veran, Milan Vidak, Petar Mitar, Đilas, Bojan, Vida ne može. Zoran Goran, Petar Đurađ, pa Milan ponovljen. Nenad Momak, Lazar i Jovan. Eto, to ste do sada ponudili i ni jedno nije rešenje pravo. Rešenje pravo je tu. Samo malo da se posreći i da se malo setite. Imate rešenje. Da li nekoga imamo? Nemamo. Imamo? Nemamo. Dobro. Evo, ja ću nastaviti viz. Dakle, učiteljica predaje na času gramatike vremena i pita, a kaže. Ako se kaže da sam nekad bila lepa, to je prošlo vreme. Ili perfekat. A ako kažem da sam sada lepa, to je hajde, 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 kaži ti šta je to. Kaže, to je dobar vic, učiteljice. Eto, tako ja pričam viceve, čitam viceve. Halo, halo. Ima li nekoga? Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Da nije možda Vukas. Kako? Vukas. Vukas? Da. Kako se njega setiste, svaka vam čast. Nije ga ni kompjuter izbacio. Nekadašnji fudbaler Bernard Vukas beše jako dobar fudbaler, ali nažalost nije ni to rešenje. Svaka vam čast. Pametniji ste od našeg kompjutera. Odnosno, imate više podataka o imenima. 0900-150-258 broj telefona. Vukas nije fudbaler Bernard Vukas. Čak ga se i ja sećam. Ali nije Vukas. 0900-150-258. Imamo li nekoga na vezi? Ko će da pokuša? Da nije Dejan. Ko nam to kaže? Neće da kaže. Ko kaže? D-E-J-A-N. Dejan nije ni Dejan. Nije ni Dejan. Nije ni Dejan. Hvala vam što ste bili uz nas. Nepoznati gledalče, pokušajte ponovo. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Da nije Mrđan. Mrđan. Nije ni Mrđan. M-R-Đ-A-N. Nije ni Mrđan. Nije ni Mrđan. Idemo dalje. Ima lepih starih imena. Evo kako izlaze. Lepo kako se javljaju. Te Avram, te kako se zove onaj starac. Te starina Novak, te Mrđan. Evo, javljaju se lepo naša stara imena koja su u igri aktuelna i korektna. Mogla bi da budu kao rešenje, ali nažalost to kompjuter nije odabrao za rešenje. 0900-150-258. Halo, halo, imamo li nekoga? Nemamo nikoga. E, imam ja ovde vicoteku. Eto, ja imam vicoteku. Hoće li neko da pokuša da nam da odgovor ili da ja čitam? Dobro. Eto, može malo i aforizama, može. Može. Jel može? Može. Kaže, društvo se naglo popravilo, treba uvesti dijetu. Interesantno. Ništa nije nemoguće. Pojedinci to svaki dan dokazuju. Baš lepo. Neprijatelj je jasan, a s prijateljima nikad nisi načisto. Halo, halo, imamo li nekoga ko čeka? Da nije Dušan. Dušan. Nije ni Dušan. Ovaj put nije ni Dušan. Dakle, nije ni Dušan. Silni. Nije ni Dušan. Ko bi mogao da bude i koje ime se tu nalazi, odnosno krije. Svi ste do sada, izuzev dva slučaja, potrefili ovo slovo koje je i otkriveno. Možda je bilo neko slovo na pravom mestu, a možda je bilo i neko slovo na nekom drugom mestu. Uglavnom, vrtimo se dok ne dođemo do tačnog rešenja, a tu je potrebno samo malo sreće i pažljivo pratiti. Halo, halo. Ima li neko? Nema. Dobro. Svi znaju kako treba, a dobro upućeni kako ne treba. E, to je mudrost. Jeste. Iskoristite priliku. Nepriliku će da iskoriste veštiji od vas. Jeste. Kaže, uvek su morali da se odriču oni koji nemaju dovoljno.
Ovo je interesantno. Kaže, žena je divljač koja lovi lovca. Svašta. 0900-150-258. Imamo li nekoga ko će da nam pokuša dati? Bonus je upravo istekao. Halo. Halo, bonus je istekao. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Marija je, da nije brdar. Kako? Brdar. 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 Da. Brdar. Nije ni brdar. Prezime brdar nije. Nije. Hvala što ste bili uz nas, ali je moglo da bude po ovom, a i interesantno. Čućete, dragi gledalci, kakvih sve imena ima, samo kada se malo zamislite, lepota jedna od imena. Ja sam rešio da kompjuteru svaki dan zadatak da mi izbaci određenu kombinaciju imena, pa što on odabere, to je odabrao, ali je dobio zadatak da to budu lepa imena koja su možda već i zaboravljena, ali još uvijek vrlo, vrlo dobro poznata. Tek kad ih čujete, onda kažete, pa znam bre, kako ne bih znao. E, tu je ono što treba da se vi setite. Halo, halo. A možda je, ima i ko se zove tako, i dece i odraslih. Samo žensko ime nemojte da upotrebljavate. Halo. Vidite da ne može. Halo, dobar dan. Dobar dan, ovo Miloševo je. Izvolite. Da nije Kovač. Kako? Kovač. Kovač. Da. Kovač kao prezime. Da. Nije Kovač. Hvala što ste bili uz nas. Moglo bi da bude i Kovač, ali nije ni Kovač. Prezime Kovač nije. 0900-150-258 jeste, ali Kovač nije. 0900-150-258 jeste broj telefona za vaša javljanja. Imamo li nekoga ko čeka? Kaže, slomio Đetić nogu pa otišao kod doktora. Morat ćemo staviti gips, kaže lekar. A ne, jadan odmah. Odmah mi stavi mermer, jadan. Kakav gips? Čuće njega u gipsa, čovjek. Hoće mermer. Halo, halo. Ima li nekoga? Nema nikoga. Kako to? Ja ću pročitati celu vizoteku, bre. Halo, halo. Čekam vas malo. Čovjeku koji se neprestano hvalio svojim precima i njihovim delima, Jonathan Swift jednom prilikom reče, podsjećate me na krompir. Čuj, kaže, na krompir. Zašto na krompir? Pa isto je, kaže tako. Isto i što se tiče krompira. I kod njega sve što je najbolje je pod zemljom. Halo, halo. Imamo li nekoga? Halo. Dobar dan. Halo. Halo, halo. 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 Ognjen. Kako? Ognjen. O-g-nj-e-n. A, ognjen. Ognjen? Da. Ognjen. Da. Ono predzadnje slovo je kao elemir, je li tako? Ne. Nego? Pa O-G-N-A-N. Šarala barala. Nije šarala barala. Nije, gospođo, nije. Rekli ste ognjen i to ste dva puta ponovili, ali evo, ja ću pisati ognjan, međutim, ni to nije tačno rešenje. Nemojte se ljuti na ovo šarala barala. Dragi gledalci, vi imate pravo da pokušate. Kao i učenik kod nastavnika, može da proba, pa ako prođe, prođe, ali teško će da prođe. 0900-150-258, broj telefona za vaše pokušaje. Ne ljutim se ja na vas, gospođe, uopšte i drago mi je. Pokušajte vi ponovo da se javite ako želite. Samo izvolite, mi smo tu zbog vas. 0900-150-258 i ja se nadam da ćemo brzo doći do tačno rešenje. Alo, alo. Ej, ja šmetera i kolo da igram i onda dosta je himne bile što sam mirno stavio. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Kalašnjikov, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ovde Maja. Majo, izvoli. Da nije mamac. Kako? Mamac. M-A-M. A-C. Mamac? Da. Majo, pa ti nisi gledala od početka, sigurno. Ja ne znam da li se neko zove ili preziva mamac. Moguće je, ali mamac u svakom slučaju nije tačno rešenje. Radi se i u ovoj emisiji tražimo isključivo ime ili prezime. A rekao sam je, ponavljam, žensko ime se ne bi moglo uklopiti, ženska imena zaboravite. Dakle, evo olakšanja još jedno. Muško ime ili neko od prezimena. Prezime sad može biti i muško i žensko, šta ja znam. Alo, alo, hvala Kalašnjikov. Pa vidi, nastavlja. Ja mislim on usvirao. 0900-150-258. Halo, halo. Ko će da proba? Neće niko.
Evo lepe muzike za razmišljanje. Tup, pučeve za. Dobro, imam ja vicoteku. Da, da. E, Stevan Sremac je bio jako pametan čovjek i veliki pisac i komediograf. A bio je u društvu u kome se poveo razgovor o porezu. On je pažljivo slušao razgovor, a zatim rekao: mislim da bi od svih poreza najunosniji bio onaj na žensku lepotu. Kako to? Upitaše ga. Pa svaka žena bi ga sa oduševljenjem plaćala. Čudan. Ali čekajte. Čekam, izvolite. A ja sam se javio za ono o vezi fudbalera. U vezi fudbalera? Da. Kojeg fudbalera? Pa o, bilo je A zadnje slovo, a pet slova. Ne razumijem vas. Pa malo pre je bilo to. Ko je? Pa je futbaler, a sad predzadnje slovo ja. Pa vi ste se javili, rekli Vukas. Molim? Jedini futbaler koji je ovdje spomenut bio je Vukas. Pa ja sam to i teo da kažem. Pa vi, jeste vi to i rekli? Pa da. Pa to nije rješenje, rekao sam odmah, to nije tačno rješenje. Hvala vam, pokušajte ponovo i pažljivo slušajte. Kada ste rekli Vukas, ja sam rekao Bernard Vukas, fudbaler, nekadašnji poznati, međutim, to nije tačan odgovor. Nije Vukas. Evo rješenje ovdje i ne piše Vukas. Vidjet ćete šta piše ako ne pogodite. Piše nešto sasvim drugo. Vama u svakom slučaju hvala. Broj telefona 0900-152-58M. Halo, halo, ko će da proba? Pa vi ste mi dobro. Hvala lepo. I drugi put. Halo, halo. Ima li nekoga da se javi nama bezobraznima? Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, gospođo. Elemir. Izvolite. Da li je Srđan? Kako? Srđan. Srđan. S-R-Đ-A-N. Nije ni Srđan rješenje koje tražimo. Meni bi bilo drago da je Srđan, ali nije. Nije Srđan. Idemo dalje. 0900-150-258. Koje je to ime ili prezime u pitanju? Nadimak nije. Halo, halo. Halo, halo. Dobar možda dan. Petar? Izvolite. Možda Petar? Petar. Petar, čini mi se da je bilo, provjerit ću, ali nije rješenje u svakom slučaju. Petar jeste bila sedma reč ponuđena. Hvala što ste bili uz nas. Bila sedma i evo sada tu negde 30 i šta ja znam koja, 32. Halo, halo, imamo li nekoga? Ko će da se javi? Nemamo. Dobar dan. Dobar dan. Milka. Milka Hrtkovci. Da nije Goran. Goran. Bregović, da. Goran Bregović. Nije Goran, je Milka bilo ponuđeno kao osma reč, odnosno osmo ime. Hvala, Đule. Hvala vam, živjeli, ali evo stvarno vi baš nemate sreće. Što vi treba da igrate lutriju, tamo se dobija 1,5 milijuna evra. Pa kad pogodite, pogodili ste. Odnosno loto, ne lutriju. 0900-150-258. Ima li nekoga ko će da nam pokuša dati o kom to imenu ili prezimenu se radi? Već ste svi zaključili da u obzir dolazi samo muško ime ili prezime koje opet može da bude ili muško ili žensko. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Ovdje Kikinda. Dobar dan, Kikindo, izvolite. Ovdje Mirjana. Mirjana, izvolite. Jel može da je Dejan? Dejan. D-J-A-N. Pa može, gospođo, da bude Dejan, ali Dejan je već bio kao 24. reč ponuđeno i evo sada kao 34. Nije Dejan rešenje. Hvala što ste bili uz nas, budite i dalje uz nas, ali Dejan nije. Ponavljamo se, to nije dobro. Idemo dalje. Halo, halo, 0900-150-258. Dobar dan. Može Obrad. Obrad. O-B-R-A-D. Nije ni Obrad. Eto, nije, pa nije, nije, pa nije, nije to ljudi. Istina, ali istina je da nije Obrad. 0900-150-258, broj telefona za vaša uključenja. O kom to imenu se radi? Stvarno imamo najlepša i najraznovrsnija imena na čitavu zemaljsku kuglu. Halo, halo. Da nije Jovan. Kako? Jovan. Kako? Jovan. J-E. J-E.
Jevan. Jevan. A jedan? Kao broj jedan. Je. O. V. A. Nećeš da se igra. Tako se igraš sa svojim drugovima. Jedan nije... Nije jedan pa Jovan. Kako to sada promenimo? Nije ni nalik. Jedan, ali evo utešit ću te. Ako si htela da promeniš ili htelo da promeniš pošto si detence, Jovan je već bilo nuđeno, pa ti ni ovo ne bi bio tačan odgovor. Idemo dalje. 0900-150-258 i to prvo ime koje nam je ponuđeno kako smo krenuli bilo je baš Jovan. Ali nije ni jedan Jovan. 0900-150-258. Šta bi moglo da bude? Ko će da proba? Halo, halo. Izvolite, slobodno pokušajte. Doći ćete vi do rešenja, ja sam ubeđen. Halo, halo. Ima li nekoga? Ima Vicoteka. Dobro. Dobro. Epitaf na grobu kardinala Rišeljea. Zamislite šta piše. Kaže, tu počiva čuveni kardinal koji je uradio više zla nego dobra. Dobro je uradio loše, loše je međutim uradio vrlo, vrlo dobro. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Da nije Mašan. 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 Nije ni Mašan. Nije ni Mašan. Vama hvala što ste bili uz nas. Dakle, nije ni Mašan. Nije ni Mašan. Moglo bi da bude. Ali nije. 0900-150-258. Idemo dalje. Ko će da proba? Halo, halo. Ima li nekoga da pokuša? Halo, halo. Nema nikoga? Dobro. Evo ja ću da opet čitam Vicoteku, ali ću i da vas podsjetim da na talasima televizije Duga svakog utorka možete da pratite emisiju Duga show, gde možete da uživate u dobroj krajiškoj muzici. Svi vi koji to volite i uživate u tome, dobro ste došli, ali vam se pruža i prilika da pored toga učestvujete i u nagradnoj igri koja se odvija tokom ove emisije, gde vas očekuju vredne robne nagrade. Imali ste prilike da se uverite u to bezbroj puta, pa i u utorak ćete imati tu priliku. A svi vi koji učestvujete u toku meseca u nagradnom delu ove emisije, na kraju meseca učestvujete u izvlačenju glavne nagrade za mesec, protekli, a vidjeli ste, to je za protekli mesec bila veš mašina. Eto, to je to. A ko će da kaže o kom imenu se radi? Halo, halo. Neće niko. Pa neće. Halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Nije možda Lazar. Lazar. Kako se prizivao car Lazar? Jel znate? Pa. Prezivao se Hrebljanović. Ali nije Lazar. Hvala vam što ste bili uz nas. Nije, dakle, ni Lazar. Lazar nije ca knez Lazar. Nije Lazar. Bilo ponuđeno kao drugo ime otkako smo krenuli. Dakle, krenulo je redom. Jovan, Lazar, Momak, Nenad, Milan, Đurađ, Petar, Goran, Zoran i tako dalje. I evo sad ponovo dođo smo do Jovana i Lazara. Zatvori smo krug. Idemo Jovana novo iz početka. Halo, halo. Ima li nekoga? Nema nikoga. Au bre, šta je ovo danas? Predpraznično raspoloženje. Hajmo, curice, hajmo, dječaci. Hajmo, da damo rešenje. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Živo ovdje jednog večera. Izvolite, Živo. Da nije Šaban. Šaban. Da. Šaban. Evo još jedne lepe asocijacije i još jednog interesantnog imena. Moglo bi da bude Šaban ili Šaulić ili Bajramović, ali nije. Nije ni Šaban rešenje. Dakle, nije ni Šaban. Nije Šaban. Evo, pevačko jedno ime. Nije Šaban. Hvala što ste bili uz nas. Idemo dalje. Nije Šaban. Koji si bre ti? Pa kaži gledalcima koji si. Halo, halo. Dobar dan. Johan. Kako? Johan. Johan. Johan Sebastian Bach. Nije ni Johan. Nije, nažalost, ni Johan, a Jovan smo već čuli da nije. Nije ni Johan.
Ko bi mogao da bude? Ni Johann Sebastian Bach, ni Johann Strauss. Die Schöne Blau Donau. Ja, ja. Halo, halo, ko je? Na vezi i ko je na ekranu tamo sakriven od vas? Ima li nekoga? Nema nikoga. Dobro. Ima vicoteka. Nađem ja sebi spas u zadnji čas. Da. Kaže velečasni... Halo, halo. Imamo li nekoga? Halo. Dobar dan. Halo. Halo. Halo, halo. Halo. Mrđan. Izvoli. Mrđan. Kako? Mrđan. M. R. Đ. Đ. A. Mrđa. Da. Ima li još neko slovo? Nema. Nema. Fali jedno slovo, gospođo. Fali jedno slovo. Fali jedno slovo. Šta da radimo sad? Šta da radimo sad? Eto, fali jedno slovo. Mrđa. To četiri slova ima, a mi tražimo sa pet slova. Šta ćemo sad? Nećemo ništa. Idemo dalje. Idemo dalje. Ali evo, ja vas neću držati u nedoumici. Mrđan nije rešenje ako ste mislili na mrđan. Eto, ja pomažem koliko mogu i opet dobijam kritike. Neću više majkim. Eto. Halo. Halo, dobar dan. Da nije Veran. Kako? Veran. Veran. Da. Veran. To je lepo ime, ali bilo je ponuđeno. Veran smo već imali ponudu. Ime Veran beše ponuđeno kao 17. I evo sada kao 43. Veran nije. Verano Motors nije. Halo, halo, šta je i ko je to tamo sakriven od vas? Čije ime se tamo nalazi? Hoće li neko da proba da da rešenje? Tristan Shaw, lepi ovi, dobri ovi Beatlesi. Come on, come on, baby. Da se čujemo. Čujemo vas, izvolite. Da li je ime Conan? Kako? Conan. Conan? Da. Simerijanac? Pa Conan, znate ko je bio Conan? Pa znam, Conan Simerijanac, onaj iz stripova Conan. E, tako, da li on? Pa on je Simerijanac, ali nije on. Nije Conan. Nije, hvala što ste bili uz nas, Conan nije. On je lik, onaj atleta iz stripova, Conan Simerijanac, borac za pravdu. Ali nije. Idemo dalje, dakle nije ni Conan. Neki junak možda jeste, a možda i nije. Muško je u svakom slučaju. Da, možda je i prezime. Rock and roll quiz. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Milka ovdje. Milka, hajte, probajte ponovno. Da nije Seljad. Kako? Seljad. Kako? F, f kao foča. A F? E. E. J. J. A. A. D. Fejad. D. Fejad. Fejad. Dobro. Da. Ima neki orkestar Fejata Sejdića ili Sejata Fejdića, sad ako sam ja tu pomešao ime i prezime, ali dobro sam vas razumeo, Fejat. Nije ni Fejat. Eto, baš vam se ne da. Nije Fejat. F-E-J-A-T. Nije F-E-J-A-T. Žao mi je, Milka, stvarno to nije rešenje. Nije rešenje. Evo, rešenje za osveženje. Nije. 0900-150-258 jeste. Broj telefona, ime jeste, muško ime jeste, eto, potvrdio sam ne znam koji put, ili možda prezime. Halo, halo. Je možda Arkan? Arkan. A-R-K-A-N, nije ni Arkan. Željko Ražnjatović ubijen, znate kako je stradao i kako je prošao, ali Arkan nije rešenje, ali vrlo zanimljivo. Nije, nije, dakle, ni Arkan. Idemo dalje, 0900-150-258. Hoće li neko da se javi ili ćemo da slušamo rock and roll ili ću ja da čitam vicoteku, šta ćemo da radimo? Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Sremska Mitrovica, ovde Miljka na vezi. Izvolite. Da li je prezime Korać? Kako? Korać, Radivoj Korać. Radivoj Korać. Korać. Korać, razumeo sam vas, Korać. Radivoj Korać. Da. Nije, nije prezime Korać. Ima jedan političar Korać, ali nije Korać. Moglo bi da bude, odlično. Dakle, evo vidite, može da bude, dakle, rekao sam, i prezime ili muško ime. Bitno je samo da je tačno i da je na četvrtom slovu od mogućih pet slovo A. Eto, to treba da pogodite.
Ko će da proba, kome će da se posreći, će da vidimo. 0900-150-258. Ima li neko voljan da proba? Nema niko. Ceco, optrči dva kruga oko studija, zagrej se. Ajde dva kruga da čujemo kako trčkaraš i spremi se da dođeš da pomogneš gledaocima da se sete. Halo, halo. Daj ribu, ribu, ribu. Pa prošao post, prošao post. Sad ide 1. maj, sad idu prasići i jagnjići. Halo? E, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Da nije Goran. Goran. Goran je bilo nuđeno. Neko pitaše da nije Goran Bregović. E, nije Goran Bregović. Pa ni u ovom slučaju nije tačan odgovor. Hvala što ste bili uz nas. Pratite nas i dalje i pokušajte ponovo, a što ne bi moglo. Dakle, nije ni Goran. 0900-150-258, broj telefona za vaša uključenja i za vaše pokušaje da nam date tačan odgovor. Ako trenutno nemamo nikoga na vezi, ako imamo, uključit ćemo, a ako ne, onda evo Ceca je optrčala, oznojila se i sad će ona malo da preuzme poziciju. Dobar dan. Dobar dan. Da li nije Lukas? Kako? Lukas. L-U-K? A? S. Lukas. A, da. Aca Lukas, Aca Lukas, pevač. Nije, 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 nije. Ja sam razumeo Luka C, kao ono luk crni, beli. Nije, nije, Aca Lukas, pevač, shvatio sam vas, nije. Nije ni Lukas. 0900-150-258. Evo iznenađenja za vas, dragi gledalci. Očekivali ste Cecu, a pojavio se opet ja. Ceca ima problema sa grlom i ne može da divani. Nije ona izgubila dobar glas, ona je na dobrom glasu, samo je malo nažuljela glasne žice. Pa ću se ja i dalje družiti s vama. Zadatak znate, zadatak je da kažete o kom imenu, muškom imenu ili prezimenu se radi u ovoj zagonetnoj reči koja se odnosi dakle na ime. Žensko ime vidite po konfiguraciji da ne bi moglo doći u obzir. Dakle, u pitanju je muško ime ili neko prezime koje bi moglo tu da stane. E, koje je to ime ili prezime, to ćete nam reći vi, a ono se nalazi ovde ispred mene. I u onom momentu... Zatvore vrata, ubi me promaja! Ha eto, i Cecu ubila promaja, pa izgubila glasne žice. Šta da radimo? 0900-150-258. Da li je neko voljan da pokuša da da odgovor? Ovde Anđelka. Izvolite, Anđelka. Iz Novog Sada, da nije Tomas? Tomas. Tomas. Nije ni Tomas Mann, ni Tomas More, ni Tomas Jefferson, nijedan Tomas nije. Nije Tomas. A moglo bi da bude, jer ako se ovde nalazi ime koje nije naše slučajno, onda će upravo da bude ovako poznato kao što je poznato i Tomas. Znači svima znano, ništa sakriveno. Halo, halo. Hop, hop. Nema hop, hop. Nema, hop, hop, ima uveče. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Vera ovde ponovo. Izvolite, Vera. Da nije Ignjat. Ignjat. I-G-N-A-T. Da. Ignjat. Nije ni Ignjat rešenje, ali veoma zanimljivo rešenje i do sada ne ponuđeno. Samo da proverim. Kao što rekoh, ja sam u najboljim godinama za svoje doba, ali moram da budem oprezan da ne napravim neku greškicu, nije Ignjat, nije, ne piše Ignjat. 0900-150-258, šta bi moglo da bude? Halo, halo. Halo. Dobar dan. Da nije Đurađ. Đurađ. Đ-U-R-A-Đ. Đurađ nije ni Đurađ, mislim da nam je Đurađ nuđen, jeste kao 600 ime po redu i evo sada kao 53. Nije Đurađ. Idemo mi dalje. 0900-150-258. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Vera, ponovo. Izvolite, Vera. Da nije Savan. Kako? Savan. S? A, V, v? A, N. Savan. Savan. Kao avan kad ima ispred S. Da. Nije ni Savan. Nije, hvala vam lepo što ste bili uz nas. Nije, dakle, ni Savan. Šta bi to moglo da bude? Evo, čekamo u svakom momentu tačno rešenje, ali ga nema, nažalost. Nadamo se da će ga biti. Halo, halo, imamo li nekoga? Ne. Ne, nemamo nikoga. A ko si ti? Niko. Niko? Da. Ajde, reci šta imaš da kažeš ti, šta je tvoj predlog, koje bi to ime moglo da bude? Milan. Kako? Milan. Milan? Da.
Sunce moje lepo, možda se ti zoveš Milan? Nije Milan, nije Milan. Milan je bilo nuđeno. Milan bilo nuđeno, evo vidim ga ovdje kao 16. Pa možda još jednom, ali Milan nije moj Milane, jabuko sa grane nije. Hvala što si bio uz nas, ostani i dalje uz nas, ali Milan nije. 0900-152-58, petoslovno muško ime ili prezime. Prezime može da bude i muško i žensko. Dakle, i ženska i muška osoba mogu tako da se prezivaju. Šta bi to moglo da bude? Ko će da pokuša? 0900-152-58. Halo, halo. Da nije možda Vukan. Vukan. Da. V-U-K-A-N. Nije, ali interesantno ime Vukan. Nije Vukan. Idemo dalje, moram opet da proverim. Vukan. Nije Vukan. Koji je dan danas? Nije Vukan. Danas ti je dan između petka i nedjelje. Eto, ako nisi znao. Sad znaš, a ti prebroj na prste. Halo, halo. Samo smo vežbali za špicu. Pa evo imate špicu, ali nemamo rješenje. Čekamo rješenje. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Izvolite, dobar dan. Halo? Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Senta ovdje. Drago mi je ovdje Novi Sad. Jašar. Jašar. Da. J-A-Š-A-R. Ej, ima jedan lep pevač, Jašar Ahmedovski, ako se ne varam. Ali nije Jašar rešenje. Nije Jašar rešenje. Ja mislim da je ovo bio Jašar, ali nije Jašar, hvala. Ni aprili nisu što su bili, a april traje još danas i sutra. I ode april, gotovo. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, ko je sa nama? Sremska Mitrovica, ovdje Miljka ponovo. Izvolite. Da li nije Zahar? Zahar. E, Zahar, da. Vi, Zahar Popović. Molim? Zahar, razumeo sam vas. Ali nije ni Zahar. Evo, počeli smo sa muzičkim. Hvala što ste bili. Pozdrav Mitrovici i vama lično. Zahar nije. Eto, nije Jašar, nije Zahar. Nije Šaban. Ha. I ko još beše ono od pevača? Ne mogu tu da vidim na brzinu. Ali evo, nemamo pevača. Kovač beše kao prezime Mišo Kovač, na primjer. Nije beše Lukas, Aca Lukas pevače. Sve nešto se vrti oko muziku. La muzika di notte. Idemo mi dalje. 0900-152-58. Ko će da proba? Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Da nije prezime Karan? Karan. Da. Opet muzika. K-R-A-N. Saška Karan, lepa pevačica. Nije ni Karan, ali moglo bi da bude Karan, ali nije nažalost ni Karan. Hvala što ste bili uz nas. Idemo dalje. Nije ni Karan. Hoćemo li da čekamo uključenje ili da ja uzmem ovu vicoteku, biblioteku? Šta ćemo da radimo? Čekamo uključenje. Dobro. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Klek ovde. Izvolite. Pozdrav Kleku. Da li možda nije Miljan? Miljan? Da. Evo jedno fudbalsko, drugo fudbalsko. Nije ni Miljan. Miljan. Miljan Miljanić nije. Dakle, nije ni Miljan. Šta ja već ne postavljam. Nije. Jeste četvrto slovo A, ali nije ime Miljan. Hvala što ste bili uz nas. Miljan nije. 0900-152-58. Telefon jeste otvoren za vas i za vaše pokušaje da nam date tačan odgovor. I da vidimo o kome se radi. Halo, halo. Ko će da proba? Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Ovde je Kikinda. Ovde Novi Sad. Ovde je Mirjana. Ovde Đorđe. E, može da je Lukač. Lukač. L-U-K-A-Č. Moglo bi, ali nije. Moglo bi, ali nije. Nije Lukač. Hvala što ste bili uz nas. Dakle, nije ni Lukač. Šta bi moglo da bude? Jao. Alo, alo. Ajte da probamo. A ne može Radak? Kako? Koliko biste vi puta, gospođo? Mislim da se uključite u program o istom pozivu. Ne može. Jedan poziv, jedno uključenje. 0900-150-258. Takva su pravila. Tako je. Zakoni postoju da se poštuju. Halo, halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Da nije Divac. Kako? Divac. Divac Vlade. Da. Nije ni Divac,
ali evo sportskog jednog velikog imena i velikana sporta ponuđenog kao rešenje, nažalost, nije ni divac. Idemo dalje, idemo bliže rešenju, dalje sa igrom, bliže ka tačnom odgovoru. Halo, halo. Hoće li neko da proba? Halo. Dobar dan. Dobar dan, da nije Boban. Kako? Boban. Boban. Da. B-O-B-A-N. Bobane napise nije. Nije ni Boban. 0900-150-258. Koje bi to ime ili prezime moglo da bude? Još uvek to nismo odgonetnuli. Samo ti pevaj, a ja čekam. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, ko je sa nama? Ovdje Novi Bečej. Izvolite. Da nije Srđan. Srđan. Nije Srđan, već je nuđeno. Hvala što ste bili uz nas. Srđan nije. Srđan je bilo nuđeno kao koja je 31. ime, ali nije Srđan. I evo sada kao 64. Srđan nije. Šta bi moglo da bude? Halo, halo. Ima li nekoga ko je voljan da nam kaže o čemu se radi? Halo, halo. Halo, halo. Dobar dan, kaži. Halele. Halele. Tata. Tata. Ništa, ja to nisam shvatio. Baš ništa. Baš, eto, baš. Halo, halo. Ima li nekoga ko će da pokuša da nam da odgovor? Nema. Dobro, imam ja vicoteku. Ha, koji vic nisam do sad pročitao? Pa puno ih nisam pročitao, ima puno tu. Aha, hej. Kaže, ja za ručkom u staroj, tradicionalnoj, piroćanskoj porodici, familiji. Kaže sin, lele čale, mi svaki dan kupus i paprike, a komšije stalno jedu meso. A, nekaj samo sine, nekaj, ko im kriv kad nisu sadili? Ništa. Idemo dalje. 0900-150-258. Halo, halo. Ima li neko? Ima li neko da čeka? Nema. Dobro, ja, ima. Ja čekam. Halo. Dobar dan. Dobar dan, halo, halo. Halo. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, čuje vas izvanredno. Izvolite. Zovem iz Paz. Iz Stare Pazove. Izvolite, pozdrav vama. Da, nije Novak. Kako? Novak. Novak. Nije ni Novak. Nije ni Novak. Starina Novak. Nije. Gledam da li je bilo nuđeno, no nebitno da li jeste ili nije, ali jeste, evo ga ovde kao 22. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, uzambezi na djalaka lulaka bumba. E, evo odgovora. Ovo je bilo rešenje, ako ste ga razumeli, ponovite i to je to. 0900-150-258. Novak je inače bilo ponuđeno kao starina Novak, kao 22. reč i evo sada kao 65. ime. Šta je to, koje se to ime krije? Naše lepo ime ili prezime? Prezime ili poslezime, kako beše ono? Halo, halo, dobar halo, dan. Halo, halo. Dobar dan, halo, halo. Vera ovde ponovo. Izvolite. Da nije prezime Brdar. Brdar. Nije ni Brdar. Molim. Dobar dan. Ni Brdar prezime. E, izdali, hvala što ste bili uz nas. Da li oglas? Da, izvolite. Izdajem dvosoban stan Petlovo Brdo. Može, nema problema nikakvih. Evo, kome treba dvosoban stan na Petlovom Brdu, neka se javi. 0900-150-258 broj telefona, ali ne za stan na Petlovom Brdu, već za uključenje u ovaj kviz i pokušaj da date tačan odgovor. Dobar dan. Nije možda Otmar. Kako? Otmar. Otmar. Da. Otmar. E, Otmar može da bude i žensko i muško ime, evo jednog egzemplara. Jedno ime može da nosi i ženska i muška osoba, ali nije Otmar rešenje. U svakom slučaju, hvala vam što ste bili uz nas. Otmar nije. Idemo dalje. 0900-150-258. Pokušajte ponovo. Igraćemo se još. Ohohoho. Dovoljno da dođemo do tačnog rešenja. Halo, halo. Ima li netko da četka? Ili ja da čitam viceve. Zapamtite, deco, kaže velečasni. Jedan sat uživanja ne vredi čitav život kajanja. Izvinite, oče, a kako može taj sad da se produži? Mangupska posla. Stari Neženja razmišlja naglas.
Ženidba nije isto što i igra na sreću. U igrama na sreću čovjek ipak ima neke šanse. E, i vi imate šansu da se dočepate, odnosno da osvojite ove 4000 i da se dočepate, dobro sam rekao, nagrade, samo ako date tačan odgovor na ovo zagonetno ime. Koje je to ime ili prezime? Već smo konstatovali da žensko ime ne može biti, znači može da bude samo muško ime ili prezime, koje opet može da bude i muško i žensko. Zakukuljeno, zamumuljeno, ali vrlo prosto. 0900-150-258. Da li ima neko da čeka? Halo, halo. Imamo li nekoga? Nemamo nikoga. Dobro. Dobro. Halo, halo. Vicoteka će da radi ponovo. Hoće li ili neće? Bolje da vi, dragi gledalci, radite nego ja da čitam viceve. Korisnije je za vas. Halo, halo. 0900-150-258. No, u svakom slučaju, ako nema nikoga, ja neću da budem besposlen. Ja ću da čitam. Dva pijanca razgovaraju oko ponoći uz čašu vina. Šta ti kaže žena kad se vratiš ovako kasno? Ja nisam oženjen. Ma nemoj, pa što se onda vraćaš kasno? Eto razloga zašto se kasno kući dolazi. Halo, halo. Ništa. Dobro. Vaš zadatak je da nam date ime. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Veroljub ovdje. Izvolite, Veroljube, odakle? Šapca. E, pozdrav Šapcu. Da nije ime Mikan. Mikan? Da. M-I-K-A-N. Nije. Nije Veroljube Mikan. Nažalost, nije to rešenje koje tražimo i koje se krije ovdje kao tačan odgovor. Dakle, nije ni Mikan. Mikan. Opet lepo staro naše domaće ime. Ali, nažalost, nije to ime koje tražimo. Idemo dalje. Halo, halo, 0900-150-258. Hoće li neko da pokuša da dođe dobar do tačnog rešenja? Dobar dan. Milka ovdje. Milka, ajte Milka. Da nije možda Sinan. Sinan? Da. Sinan, Sakić. Nije Sinan. Nije Sinan. Nije Sinan Sakić pevač. Evo, evo šta radi majstor Mičko. Kako vi spomenete pevača, on tog pevača pusti. To. Čudo, čudo od čoveka. Mičko, svaka ti čast. Ajde, Sinane, otpevaj malo pa da idemo dalje. 0900-150-258. Šabac. A oči plave, ništa. Halo. Halo, dobar dan. Da ne možda Kalač. Kako? Kalač. K? A-L-A-Č. Kalač. Da. Kalač. Postoji prezime Kalač, ali nije to rešenje. Kalač nije tačan odgovor. Ali do sada nije ni nuđeno, ni u jednoj varijanti. Nije, dakle, ni Kalač. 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 Imao sam jednog prijatelja koji se prizivao Kalač, a zvao se Mustafa. A bio je Crnogorac, ljuti Crnogorac. I pravio nevjerovatne goblene. Halo, halo. Halo. Muzika, muzika, muzika. Živo, živo, veselo, veselo. Napravit ćemo od kviza veselo veče, ali nećemo, nego ćemo da pogodimo o kojoj se reči radi. Ala, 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 to dobro je to. Halo, halo. Tako je. Tako dobar je. Dan. Dobar dan. Da nije Osman? Osman. Koji je Osman? Dudić ili koji je Osman? Pa što je jedno. Nije ni Osman rešenje. Hvala što ste bili uz nas, ali evo opet pevač Osman Dudić, čini mi se da se preziva. Nije ni Osman, možda ima još neki Osman pevač, ali evo ja setih Dudića, pa nije ni Osman. Idemo dalje, 0900-150-258, ali evo sad ćemo čuti Dudića. Pa gde to ima na kuglu zemaljsku bre? Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan, jer to nije Zoran. Kako? Zoran. Zoran. Nije Zoran. Nažalost, rješenje Zoran je nuđen kao deveto ime i posle toga još u dva navrata, čini mi se, dakle, Zoran nije. 0900-150-258 jeste broj telefona na koji treba da se javite i pokušate dati tačno rješenje, odnosno koje bi to ime moglo biti. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite.
Ko je sa nama i odakle? Iz Čoke. Is iz Čoke? Da. Izvolite. Jel nije to Dušan? Dušan. Dušan. Nije ni Dušan. Dušan je već bilo ponuđeno nekoliko puta. Dakle, nije ni Dušan. Nije. Idemo dalje. 0900-150-258. Šta bi, koje bi to ime moglo da bude ili ti prezime? Petoslovno u svakom slučaju, četvrto slovo A. Još uvek nismo došli do tačnog odgovora, odnosno do rešenja. Ajte da pokušamo, a igramo se već evo sat i koliko to, 15 minuta. Hoćemo li mi danas dobiti rešenje, pitam ja sebe. Dobro. Vicoteka. Tup. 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 E, ovaj vic se zove Gore od časti. Halo? Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Sremska Mitrovica opet. Pozdrav Mitrovici opet, izvolite. Miljka ponovo. Kažite, gospodin. Da nije onaj naš Crnogorac Mašan. Kako? Mašan, Crnogorac onaj. Mašan? Da. Mašan. Nije ni Mašan. Nije ni Mašan. Ako dozvolite, ja se povučem. Povuci se, slobodan si, dobio si voljno. Nije ni Mašan, samo si se povuci. Idemo mi dalje. 0900-150-258. Ćutim! Kako da ćutim kad moram da radim? 0900-150-258, dragi gledalci, broj telefona za vaše uključenja i pokušaj da nam date tačan odgovor. Nadam se da imamo nekoga, ako ne, ima vic ili uključenje. Zdravo. Zdravo. Kaži. Čujem ja tebe. Halo? Ja tebe čujem. Eto, ja sam tebe odlično čuo, reče ti zdravo i učuta. Bez obzira što muzička podloga ide, ja vas odlično čujem, ništa se ne sekirajte. Samo vi recite kad se javite, nemojte... Tako je. 0900-150-258, dosta si pevao. Halo. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Izvolite. Ovde opet Kikinda. Izvolite opet Kikinda. Opet Mirjana. Izvolite, Mirjana. E, Ognjen. Ognjen. O-G-N. Kako ste rekli? Ognjan. Ajde, priznajte javno da ste pogriješili. A, ne znam. Hoćete li da priznate? Ne znam, jel nisam... Dobro, Ognjan, ja kažem Ognjan. Dobro, ajde, upisao sam Ognjan, nije tačno rešenje, mada ste rekli Ognjen, ali nema veze. Zato sam se i nasmejao, ali nećete vi da priznate, pa čovek kad nešto uradi što nije kako treba i ne treba da prizna, onda mu se duplo doda. Dakle, nije ni Ognjan koji je prvo Ognjen, ali se na brzinu prekrsti. Promeni čovek ime dok si rekao britva. 0900-150-258, šta bi moglo da bude? Dakle, nije ni Ognjan. Eto, uvažavamo snalažljivost Kikinde. 0900-150-258, koje ime je u pitanje? Alo, Ognjan ili Ognjen? Kad može da bude Ognjan, možda bude i Ognjen. Devojka stoji na ulici i plače. Pita je komšija, zašto plačeš? Da te nije otac isterao iz kuće? Jeste, ukaljala sam porodičnu čast, odgovori devojka. Ja, sigurno očekuješ bebu, pita dalje komšija. Ma kakvu bebu, bre, još gore? U vozu sam našla novčanik pun deviza, pa sam ga predala šefu stanice. Halo, halo. Dobar dan. Miloka ovdje. Izvolite. Da nije Pucar. Kako? Pucar. P-U. Đuro Pucar. A Đuro Pucar stari? Da. Nije Đuro Pucar stari. Nije bivši predsjednik Bosne i Hercegovine. Nije Đuro Pucar stari. Po njemu Novi Travnik dobio ime Pucarevo. Nije Pucar. Ko je? Nije ni Pucar, nije ni Ognjan, nije ni Ognjen. Ovdje Lovčenac. Lovčenac, izvolite. Da nije Mitar. Mitar. Da. Nije ni Mitar, Mitar Mirić. Mitar Mirić nije. Neko drugi je u pitanju, ali evo ispadaju pevači, polako se javljaju. Mitar Mirić nije. A ima i drugih ljudi koji se zovu Mitar, nije samo Mirić. Ali eto, on mi pade na pamet, pa se ja navezao ko pijan plota.
U svakom slučaju Mitar nije, a poznajući Mićka koji tamo radi, čućete vi sad i Mitra. Nikakvo čudo to ne bi bilo. Sve to moguće. 0900-150-258, broj telefona za vaša uključenja. Idemo. Ovo baš ne liči na Mitra, ali nije važno. Jeste lepo druga Tita kolo, takvo kolo, koga ne bi volao. Halo, halo. Miraž. Kako? Miraž. Miraž. Crnogorac. Znam, Miraž. Čak imam prijatelja, Miraž se zove, preziva se Miličić. Iz Crnogorac je, upravo ste. Ali nije ni Miraž rešenje. Idemo dalje. 0900-150-258. Dakle, nije Miraž, nije Mitar, nije Pucar, nije ni Ognjen, ni Ognjan. Nije ni Mašan, nije ni Dušan, nije ni Zoran, nije Osman i tako dalje. Šta je? Ko je to sakriven? Ko se tako dobro sakrio? Ko se tako dobro igra žmurke sa nama pa ne može da ga nađemo i otkrijemo? Halo, halo. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, Vera ponovo. Izvolite, Vera. Da nije Obrad. Kako? Obrad. O-B-R-A-D. Nije ni Obrad. Nažalost, nije Obrad bio nuđen kao tačno ime, odnosno pokušaj kao 35. I evo sada kao 79. Nije. Nije Obrad. Nije ni Obrad. Idemo dalje. Idemo dalje da pokušamo da dođemo do tačnog imena. Ajmo, dragi gledalci, da ne ostanemo bez nagrade. Ali ako ne dođemo do tačnog odgovora koji se nalazi ovde u koverti, nema druge, nema nagrade, nema rešenja, nema nagrade. Šta da radimo? A i to je moguće. Kao što je moguće dobiti i dve nagrade za vreme jedne emisije. A imali ste prilike da se uverite i u jednu i u drugu varijantu. I da prođe bez nagrade jer nema tačnog rešenja, a i da se dodele dve nagrade za vreme jedne emisije jer su dve reči otkrivene u toku jedne emisije. A može i više, samo zavisi od vas. Halo, halo. Alo, alo. Dobar dan. Vera, Vera ovde. Izvolite, Vera. Da nije Kojan. K-O. J. J-A. A-N. Kojan. Kojan. Nije ni Kojan. Ja to malo ovako čudno gledam. Nešto mi para uvo, ali verovatno postoji čim vi to nudite. U svakom slučaju, Kojan nije. Idemo dalje sa igrom i sve bliže ka rešenju. Halo, halo. Halo, ko će uprava? Dobar dan. Vera, ovde ponovo. Izvolite, Vera, vi ste baš uporni i želeo bih da vam se ostvari. Da nije Bojan. Bojan? Da. Bojan. Nije, gospođo Vera, Bojan. Nuđeno je kao 11. reč i još uz put. Nije, dakle, ni Bojan. Na zdravlje. Dakle, nije ni Bojan. 0900-150-258. Oj, svijetla majska zoro. Može, ovo je za Miraža. Halo, alo, alo. Dobar dan. Vera ponovo. Izvolite, Vera. Da nije prezime Pivac. Pivac. Pivac nije. Upravu ste, takvo prezime mi je poznato i kompjuter ga je izbacio, ali ga nije odabrao za rešenje. Nije Pivac. Dakle, nije ni Pivac. Nije. Hvala što ste bili uz nas, ostanite i dalje. Imamo još dovoljno vremena, igraćemo se još najmanje sat vremena, ali, hajte da dođemo i do tačnog odgovora, pa da otvorimo novu reč. Halo, halo. Ko će da mi pomogne da otkrijemo ovu reč? Ja sam dovoljno pomogao, što sam vam rekao. Da je tu, ko to šapuće? Vera, Vera. Izvolite. Da nije Kosan. Kako? Kosan. Kosan? Da. Kosan. Nije ni Kosan, ali kako to da ste vi stalno na vezi, to me čudi. Ne znam, možda se zaglavio negde telefon. U svakom slučaju, to niste krivi vi. Idemo dalje. 0900-150-258. Hajmo, dragi gledalci, ili ćemo ponovo čuti. Dobar dan. Dobar dan. Veternik. Izvolite, Veternik. Da, nije Ljuban. Ljuban. L-U-B-A-N. Nije ni Ljuban. Dakle, nije ni Ljuban. Ljuban nije. Nije Ljuban. Pozdrav Veterniku i svima vama, dragi gledalci koji nas gledate. Nije ni Ljuban. Idemo dalje. 0900-150-258. Šta bi moglo da bude? Koje ime?
Halo? Dobar dan. Dobar dan, halo, halo. Dobar dan. Izvolite. Izvolite, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Halo, halo. Ovdan Crvenka. Izvolite, Crvenka. Da nije... Izvolite, izvolite. Da nije Miljan. Kako? Miljan. M, I... Miljan. Miljan. Miljan nije. Bilo je nuđeno Miljan kao rešenje i to 60. i evo sada 85. Miljan Miljanić nije. Oj, Miljane Sivi Tiću, srećan bio Sokoliću. Miljan nije. Idemo dalje. 0900-150-258 broj telefona za vaše uključenja. Hajde da probamo doći do tačnog rešenja. Pa nije to Solomorovo slovo, nije ime nepoznato toliko baš da ne možemo da ga se setimo. Aj, lako je meni. Kad ga ja imam ovde napisanog i sakrivenog od vas. Halo, halo. Ima li neko ko će da pokuša? Halo, dobar dan. Dobar dan. Mira ovde. Izvolite, Miro. Da nije prezime Banjac. Banjac? Da. Banjac, Mira Banjac. Glumica naša poznata. I čini mi se da je član neke komisije za neke frekvencije na pokrajinskom nivou, ali nije ni Banjac. Banjac nije. Hvala što ste bili uz nas. Idemo dalje. 0900-150-258. Šta bi moglo da bude? Koje ime? Muško ili prezime bi moglo da bude? Muško ime, to smo rekli po ovom A predzadnjem. Žensko ime teško da bi moglo da stane, jer A do A ne ide. A, znate da se uglavnom kažem, mada ima i izuzetaka, ženska imena završavaju slovom A. Prema tome, žensko ime, gumica i bris, bris, bris. Dakle, muško ime ili prezime. E, prezime može da bude i muško i žensko. Halo, halo. Imamo li nekoga? Nemamo nikoga. Dobro. Mićko, hoćeš ti meni da daš srk od te kafice tamo? Hoćeš, ili da? Šta čekamo, dragi gledalci? Pa vreme nam prolazi, a novac nam stoji. Halo, halo. Nema nikoga. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ja Jovanka. Kako? Jovanka. Vi ste Jovanka? Da. Izvolite, Jovanka. Da nije, Jordan. Kako? Jer Jordan mora biti i žensko i muško. Ko? Jordan. Čortan. Ne Jordan, nego Jordan. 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 Jesam ja to dobro razumeo, Jordan? Ako sam dobro razumeo, Jordan. Jordan ima 6 slova, koliko ja znam da brojim. J-O-R-D-A-N. Morali bi Jordana malo da pretisnemo da bi stao. Pa makar bio i žensko. Ali šta da radimo? Vi rekao ste možda bude i muško i žensko. A kako je prezime u pitanju, u pravu ste. Međutim, ima viška slova. 0900-150-258. Jordan, košarkaš. Jordan, Michael Jordan. 0900-150-258. Koje ime se tu krije? A da može da stane bez sabijanja i stiskanja. Halo, halo. Imamo li nekoga na vezi? Nemamo? No, dobro. Ako nemamo nikoga na vezi, ja ću sačekati da se vi skoncentrišete i zamolit ću našeg inženjera u režiji za jedan kratak predah ili što bi se reklo kratka stanka, pa nastavljamo. Budite uz nas i razmislite o kome se radi. Evo nas nazad u studiju. Nastavljamo i dalje igru. Stado smo kod Jordana. Jordan, dakle, nije, ima viška slovo. Petoslovno ime, muško ime ili prezime koje može da bude muško ili žensko. 0900-150-258. Da li ste se možda pokušali dosetiti koje bi to ime moglo biti ili ti prezime? Halo, halo. Koga imamo na vezu? Senta ovde. Izvolite, Sento. Da nije Arkan možda. Kako? Arkan. Arkan. Da. Željko Ražnjatović beše. Arkan. Bilo je ponuđeno Arkan, ali nažalost to nije rešenje koje tražimo. Bilo je ponuđeno kao 46. reč i sada kao 88. Arkan nije.
Hvala vam, ostanite i dalje uz nas, igraćemo se još dovoljno vremena da imate prilike da se ponovo javite normalno ako to želite i pokušate sa nekim drugim imenom, Arkan nije. 0900 150 258, halo, ja čekam. Eto, puče neka vezica, Arkan nije, ovdje piše samo četvrto slovo A koje se slaže sa ovim Arkan. Halo, halo. Nema nikoga. Dobro. Halo. Halo. Jovana Trninić iz Novog Sada, da nije Mijat. Mijat. Jovana Trninić iz Novog Sada, ja tebi šaljem pusicu, ali Mijat nije rešenje, a moglo bi da bude i do sada nije ni nuđeno. Nažalost, nije Mijat. Nije, hvala što si bila uz nas, nije ni Mijat. Idemo dalje. 0900 150 258 i dalje. Alo, šta reče? Ništa ne reče. Neko nešto reče. Kaže Dragička. Šta kažeš? Ništa, ja tebe ne znam. Hej, pita unuk baku, maminu mamu. Čime si doputovala bako? Vozom, sine. Pa kako to vozom? Tata kaže da te sam vrag doneo. Bože, bre. Dečija usta ne lažu. Ne, nikad. Halo, halo. Ima li nekoga? Imamo zvuk stare ploče koja se okreće, a nije počela da svira. Hajde da zasviramo. Halo, halo, da damo tačan odgovor. Ko će da proba? Halo, halo. Ima li nekoga? Halo. Halo, dobar dan. Halo, ovdje Sremska Mitrovica. Pozdrav Mitrovici, izvolite. Miljka ponovo. Izvolite. Da nije prezime Barać. Kako? Barać. Barać. Da. Barać nije ni Barać prezime. Žao mi je. I meni je žao, verujte mi, iskreno mi je žao, ne samo za vas, nego za sve od vas, dragi gledalci, koji se, eto, ne dosetite. Jednostavno vam se ne posreći da pogodite odgovor. Treba ga samo pogoditi, svi vrlo dobro znate to ime ili ti prezime koje se ovdje krije kao vaš današnji zadatak. Ajde, brate. Alo, alo. Alo. Dobar dan, izvolite. Da nije pevac. Kako? Pevac. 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 Nije. Nije ni pevac. Možda postoji neko prezime pevac. Za pivac sigurno znam da postoji. Za pevac baš nisam siguran ni da se neko tako zove. Pevac je petao. Što je Spilić ima prošetao, ali pevac nije. Hvala što si bila uz nas. Idemo dalje. 0900 150 258. Dragi gledaoci, još koliko ja vidim na satu, nešto manje od sat vremena. Hop, halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Zlata. Izvolite. Iz Zrenjanina. Izvolite, pozdrav Zrenjaninu. Da nije divac. D. Divac. Vlade. Vlada divac. Nije Vlade divac bio ponuđen divac kao 2, 4, 6, 62. Po redu. I evo sada kao 92. Eto, divac nije Vlade divac. Bravo, Vlade. Nije. Naljutio se, nije mogao da kupi knjaz Miloš i naljutio se i otišao da igra i dalje košarku. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Milka ovdje. Milka, izvolite. Milka. Da nije Kačar. Kačar? Da. Koji? Tadija. Nije ni Tadija, čujem ja da vam ima neko šapuće. Nije ni Tadija, ni Slobodan. A nije ni onaj što pravi Burad, Kačar. Ja, Milka, kako vi nemate sreće, pa to je prosto nevjerovatno. Ali ja sam ubeđen da će se vama posrećiti i to kad bude velika nagrada. Obično to tako ide. Neće, neće, pa kad grune, onda bude pravo. Dakle, nije ni Kačar. Imamo dva brata boksera, Tadiju i Slobodana. Obojica su vrhunski sportisti, ali ni prezime Kačar, a ni zanimanje Kačar. Nije prezime Kačar, nije zanimanja, nećemo ni spominjati, jer ovdje se radi ili o muškom imenu ili o prezimenu koje može da bude ili muško ili žensko, svejedno. Ali Kačar kao prezime nije. 0900 150 258. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan.
Halo, halo. Jelo zove Babić. Izvolite, Jelo. Da li je Đorđe? Đorđe. Jelo moja. Jelo moja, Jelo. Nije Jelo. Nije, ja jesam Đorđe. Ali vi treba da kažete ime koje se uklapa u ove kockice na ekranu koje vidite. Ime ima pet slova, a četvrto slovo je A. Đorđe tu ne može nikako da se uklopi. Hvala vam što ste bili uz nas, nešto ste pobrkali, ali dobro, i to se dešava. Pokušajte vi ponovo. Idemo mi dalje. 0900 150 258. Halo, halo, ko će da proba? Sa Čimića Puzigača iz Les Angelesa, da mi objasniš šta je bre ovo u dinastiju? Pa u Žikinu dinastiju možda bude sve. Čorba, spasulj, stare barca suva. Halo. Dobar dan, dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan, Šabac je ovde. Pozdrav Danije, Šabcu. Danije Radan. Radan? Da. R-A-D-A-N. Nije ni Radan. Nije, hvala, pozdrav Šabcu. Nije. Malo pre je Mićko pustio jednu malu na obali Save, u Šapcu, kraj Save, nešto slično. Ali Radan nije Šabac. Pozdrav Šapcu, nije Radan. 0900 150 258. Koje je to ime? Muško ime. Ili prezime, posle zime nije. 0900 150 258. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, ko je sa nama? Dragana. Dragana, odakle? Ravno selo. Ravno selo. E, Dragana, izvolite. Da nije Novak. Novak? Da. Pa još starina? Da. Nije, gospođo, bio tri puta ponuđen taj junak, srpski starina Novak. Nije Novak. Nije. To je pesma koja, bre, leže na dušu. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Senta. Izvolite. Šaban. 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 Koji, Šaulić ili Bajramović? Šaulić, Šaulić. Koga više volite da čujete? Nije Šaban bilo ponuđeno. Bio Šaban i Bajramović i Šaulić nije. Evo, znao sam ja šta će Mičko da uradi. Odma Šabana Šiba. Š Šiba, Š Šabana. Nije Š Šaban. Halo? Halo, dobar dan. Da je to Đurađ? Đurađ? Da. Đ-U-R-A-Đ. Bilo ponuđeno i Đurađ Branković. Nije. Nije ni Đurađ. Hvala što si bio uz nas i pokušaj ponovo. Dakle, nije ni Đurađ. Uf, bože, bože. Pa kako je to tako sakriveno od vas da ne možete da se dosetite imena? Pa ja... Ali, šta je tu je? 0900 150 258. Ko će da pokuša? Ima li neko voljan da uzme 4000? Halo, halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Da nije Dobak. Kako? Dobak. D-O-B-A-K. K. Kao da. Kruševac. Dobak, Dobak. D-O-B-A-K. K kao Kruševac na kraju. Da, da, da. Dobak. Nije ni Dobak. Šta mu ga je Dobak? Sigurno nešto jeste, ne bi vi to rekli tako bez veze. Ali Dobak nije rešenje. Treba nam, dakle, ime, muško ime ili prezime. Verovatno Dobak postoji kao prezime. Halo, halo. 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 Dobar dan. Čika, Đorđe, da nije možda Murat. Kako? Murat. Murat. Znaš li ti ko je bio Murat? Sultan Murat. I kako je stradao? Nije Murat rešenje. Murat nije. Murat beše turski sultan koga Miloš. Jel beše Miloš? A? Raspara od učkura do grla. Miloš Obilić, junak veliki naš. Ali Murat nije. Evo stoto uključenje. Okrećemo tabak. Idemo dalje. 0900 150 258. Dakle, nije ni Murat. Evo. Oj, Murate, sad će neko da pjeva, sad ćeš da čuješ. Ako čuješ. 0900 150 258. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, ko je sa nama? Tu je Đorđe, da li ti mene čuješ? Čujem vas odlično. Đorđe, ja sam prvo rekla Čoban, a ne Đordan. Čoban. Ne, Đ-O-D-A-N. Čodan. Da. Čodan.
Čodan. Čodan. Da, da. Čodan. Evo, upisujem vas ponovo. Ako sam pogrešio, molim vas, prihvatite moje izvinjenje. A čuj, sad se ovo je bio pe drugi put. Dobro, evo, prihvatam. Pošto je takva situacija, izvolite. A sad ti kažem da je Bokan. Bokan? Da. Bokan. E, Čodan nije bilo, ko je ono što sam ja razumeo kao Jordan, ali nažalost nije ni Bokan prezime. E, hvala ti, Đorđe, živ bio. Hvala vama što ste me korigovali i još jednom vas molim, oprostite mi što sam vas pogrešno razumeo. Jesam se čudio, zaista, u pravu ste. Hvala vam. Dakle, nije ni Čodan, nije ni Bokan. Bokan prezime, rasprostranjeno kod nas, ali Bokan nije rešenje. Idemo dalje. Inače, u Novom Sadu postoji jedan konjički klub Krug, tu na Kamenjaru. Vlasnik i dobar trener, vrhunski sportista, upravo se preziva Bokan Milan. Bokane, čao, ako gledaš. Idemo mi dalje. 0900-150-258. Halo, halo. Ima li neko da nas prati i da neko da nam da odgovor? Tup, tup. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Zlato iz Ranjina. Izvolite, Zlato. Da nije Lazar. Lazar. Da. Kako se preziva on? E, pa ne znam kako se prezivao. Kako se prezivao car Lazar? Car Lazar, e. Kako se prezivao? Pa ne znam kako se prezivao. E, ja ću vam reći, prezivao se Hrebljanović, ali nije Lazar ime koje tražimo. Nije Lazar ime koje tražimo. Hvala što ste bili uz nas, ostanite i dalje uz nas, dakle nije ni Lazar. Ajmo da vidimo šta bi moglo da bude. 0900-150-258. Ne dođo smo do sada do tačnog rešenja. A do kraja kviza još nekih, koliko ja vidim, 50-ak minuti. Halo, halo. Eno, Miloš, Mura takođe, evo, jeste čuli? Eto, čuli smo šta je Miloš uradio, rasparao Murata od učkura do grla bijeloga. Učkur se zove, nije to ružna reč, ono što vezuje pantalone umjesto kajša. Halo, halo. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Radmila Major Košapca. Drago mi je. Da nije Zikan. Kako? Zikan. Zikan. Z. A Žikan? Da. Žikan. Žikan. Nije ni Žikan. Žikan. Žika, kom se tepa? Gdje si Žikane? Nema me Žikane. Gde si Žikane? Kako si Žikane? Nije Žikan. Pozdrav Majoru i Šapcu i vama lično i svima vama koji nas gledate. Nije ni Žikan. 0900-150-258. Šta bi moglo da bude? Halo, halo. Ajte da probamo da dođemo zajedničkim snagama. Zajedno smo jači. Halo, halo. Evo, dok vas čekam da se javite, još jednom da vas podsjetim. Nemojte propustiti priliku da svakog utorka u 21 čas pratite emisiju Duga Show. Očekuju vas vredne robne nagrade. Potrebno je da okrenete broj telefona 041 122333 i da odgovorite na nagradno pitanje, odnosno da navedete tri domaće životinje. Stičete pravo da učestvujete u izvlačenju vrednih robnih nagrada, a na kraju mjeseca svi koji učestvujete u toku mjeseca u nagradnom delu ove emisije stičete pravo da učestvujete u izvlačenju glavne nagrade za mjesec. A vidjeli ste da je to za protekli mjesec bila veš mašina u beskalgona. Halo, halo. Uf. Ovo halo. Će da bude. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ja halo. Vas čujem, izvolite. Halo. Čujem vas odlično. Halo, halo. Ne obazirite se na muzičku podlogu, ja vas čujem odlično. Ovde Vrba. Ovde Novi Sad. Vrbat. Izvolite. Da nije Jovan. Kako, jo? Jovan. Jovan. Nije Jovan, gospođo. Žao mi je, ali Jovan nije. Evo ga, prvo ime koje nam je bilo ponuđeno bilo je Jovan, pa još u par navrata. Jovan nije. Poštovani gledalci, nemojte da mislite da vas ja ne čujem ako ide muzička podloga ispod našeg razgovora. Ja vas izvanredno čujem. Slobodno se vi javite. I pokušajte da nam date tačan odgovor. Halo, ko će da proba? Halo, da nije Bojan. Bojan? Da. Bio Bojan dva ili tri puta Bojan. Bojan nije, idemo dalje, 0900-150-258. Halo, halo. Yes. Uvijek je pravo vrijeme, ali ne za 9, nego pravo vrijeme za 0900-150-258 i tačan odgovor. Halo, halo.
Alo? Alo? Da? Izvolite, dobar dan. Aj, tako je. Tako je, izvolite. Na stotinu, na jednog, jedan na stotinu, Chuck Berry, Presley, Ron. A zašto ste otišli sa veze? Ja vas čujem. Rekli ste tako je i ispustili ste slušalicu. Zašto? Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Alo? Alo? Dobar dan. E, da nije možda Sinan? Sinan? Da. Sakić? Da. Sinan. Nije ni Sinan Sakić pevač. Sinan, mislim da je bilo ponuđeno rešenje, ali nije ni Sinan. Jedini Sinan koji mi pade na pamet, pevač Sinan Sakić. Ali nije. Idemo dalje. Idemo dalje sa igrom, a sve bliže ka rešenju. 0900-150-258. Hoćemo li doći do tačnog odgovora? He? Halo, halo. Svi junaci, nikom. P, O, alo, alo. Imamo li nekoga? Imamo vic. Dobro. Halo, halo. Ovde Milka. Žika. Da nije Sijak. Kako? Sijak. Ši. Sijak. Š-I-J-A. Prezime. Šijak. Da, da. Šijak. Nije ni Šijak kao prezime. Nije Šijak. Hvala što ste bili uz nas. Ostanite i dalje i pokušajte ponovo. Eto, nije. Idemo dalje. 0900-150-258. Da li je neko voljan da nam pokuša dati tačno rešenje i uzme ove 4000 dinara? To ćemo da vidimo. To ćemo da vidimo. Do sada to još nikome nije pošlo za rukom. Halo, halo. Čekam. Čekam, čekam. Čekam i nadam se tačnom odgovoru. Halo, halo. Ništa. Ništa. Majka zapitkuje svoju tek verenu ćerku. Šta ti kažu drugarice? Alo, posle ću ja. Izvolite vi. Alo, dobar dan. Dobar dan. Ovde. Izvolite. Da nije Irfan. Irfan. I-R-F-A-N. Irfan, pa još Mensur. Nije ni Irfan. Nije, nažalost, ni Irfan. Ja, Boga. Ništa, nije Irfan. 0900-150-258 jeste broj telefona za vaše uključenja, ali Irfan nije rešenje. Halo, halo, ko će da pokuša da nam da tačno ime ili prezime? Isključivo muško ime ili prezime, sad može i žensko da se preziva tako. Halo, halo. Petoslovno ime ili prezime, pretposlednje slovo A. Halo, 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 halo. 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 Dobar dan. Dobar dan. Ovdje Ivana iz Kikinde. Izvoli, Ivana. Da nije Lotar. Lotar? Da. Onaj što je bio trener Partizana i čega pa otišao u Mađarsku. Mateus. Nije ni Lotar. Ali evo, ti si ovo se odlično setila ili setio. Kako se rekla Ivana? Ivana setila, ali nažalost Lotar nije. 0900-150-258. Hajde da probamo da dođemo do tačnog odgovora. Krajnje je vreme. Nije Lotar. Mateus. Halo, halo. Halo, halo. Ko bi mogao da bude? Halo. Dobar dan. Vera ponovo ovde. Izvolite. Da nije prezime Popat. P-O. P-O-P-A-C. Popac. Da. Nije ni prezime Popac. Nije. Hvala što ste bili uz nas. Ostanite i dalje uz nas i pokušajte ponovo. Nadam se da imate dovoljno vremena i volje da se ponovo javite. Vremena imate sigurno, samo da li imate volje. To je sada za mene nepoznanica, ali pokušajte, možda uspete. Popac nije. 0900-150-258. Imamo li nekoga ko će da pokuša da nam da tačno ime ili prezime? Petoslovno, četvrto slovo A. Muško, samo muško ime dolazi u obzir. To smo apsolvirali. Halo, halo. Nema nikoga. Dobro, ja ću da završim započeti vic. Majka zapituje svoju tek verenu ćerku. Šta ti kažu drugarice za tvoj verenički prsten, ha? Jel mu se dive? Iš, još više, neke su ga čak i prepoznale. Halo, halo. Ima li nekoga? Nemamo još nikoga. Ne mogu da verujem. Evo, ja stalno tu čekam i ja ne znam šta čekam.
Ništa, čitamo viceve i čekamo vaše tačne odgovore. To je to. Broj telefona je 0900-150-258. Vi ste u kvizu Pogodi zagonetnu reč. U ovom slučaju radi se o imenu ili prezimenu. Isključivo muško ime, to smo konstatovali. Po konfiguraciji slova videli ste da ne može biti žensko slovo, kao što rekoh, odnosno žensko ime. Kao što rekoh, A do A ne bi išlo, a naša ženska imena se uglavnom završavaju na slovo A, mada ima i izuzetaka. No, do sada još uvijek nismo uspjeli da dođemo do tog imena ili ti prezimena. Prezime može da bude ili muško ili žensko, to je sve jedno. Ali ime, muško. A ovdje se nalazi jedno od to dvoje. Da li ime, da li prezime, to ćete reći vi. 0900-150-258. Imamo li nekoga? Nemamo nikoga. Dobro. Onda ću još jednom da vas podsjetim da u utorak pratite Duga show. Pitanje za ovu nedjelju glasi, odnosno treba da se javite na telefon 041-122-333 i da navedete tri domaće životinje. Domaće životinje. Mogu da budu i dvonožne i četvoronožne. Samim tim stičete pravo da učestvujete u nagradnom delu ove emisije gdje se izvlače nagrade, a čekaju vas vredne robne nagrade. I stičete pravo da učestvujete u finalnoj emisiji krajem mjeseca kada vas očekuje najvrednija nagrada za ovaj mjesec, a to je bila veš mašina za protekli mjesec. Eto, to je to. A da se mi vratimo sada u kviz i ovom broju telefona 0900-150-258 i pokušamo da vidimo o kom se to imenu radi ili prezimenu. Pet slova, četvrto slovo A. Halo, halo, imamo li nekoga? Nemamo još nikoga. No, dobro. Ništa. Možemo mi da napravimo i kratak predah ako vi ne želite da se javite, pa da razmislite, pa da nastavimo ponovo za koji sekund. Evo, možemo i to da učinimo. Možemo jedan predah, režija, ako je moguće, izvodivo, izvolite, predah. Eto, nema ni predah. A ja sad moram da čekam da se vi javite. Eto kako oni meni ne daju. Ništa, čekam ja dalje. Halo, halo. Tu. Neko zvone na mobilni. Žena mu je bila živa vatra, zato su je komšije upisale na vatrogasni kurs. E, ovo je dobro, kaže. Profesorka je bila mlada, pa su joj đaci odgovarali. Halo? Halo? Da. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Ko je s nama? Iz Temerina zovem, da nije ime Novak. Novak? Da. Nije ime Novak. Ima Novak ime, ima prezime Novak. I pa nije, bez obzira da li je ime ili prezime u pitanju, u ovoj kombinaciji slova Novak, mi bismo priznali odgovor, bez obzira da li je ime ili prezime, svejedno. Tako da Novak kao kombinacija slova N-O-V-A-K nije rešenje, bez obzira da li se radi o imenu ili prezimenu. Hvala vam što ste bili uz nas, Novak nije. Idemo dalje, 0900-150-258. Halo, halo. Rešenje. Halo. Dobar dan, izvolite. Molim vas, da nije Miljan. Kako? Miljan. Miljan. M-I-L-A-N. Miljan Miljanić, sivi tić. Nije, bio je 3-4 puta Miljan Miljanić. Nije ni Miljan. Ko je se to tako dobro sakrio? Po imenu ili po prezimenu? 0900-150-258. Hajte da probamo. Halo, halo. Ima li koga ko će da proba? Puna dva sata se igramo, jer ovo je igra kviz i ne dođo smo do tačnog rješenja. Ne dođo smo. Evo, ja se češkam po glavi i razmišljam kako je to moguće da do sada nismo došli do ovog imena ili ti prezimena, koje ima pet slova, a četvrto slovo, kao što vidite, je A. Odbacili smo, znači, mogućnost da se radi o ženskom imenu, muško ime je u pitanju, koje nismo pogodili, a može da bude i prezime. Može prezime da bude i muško i žensko. 0900-150-258. Da li imamo nekoga ko će da proba da nam da rješenje? Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, ko je s nama? Gordana iz ITB-a. Izvolite, Gordana. Da nije slučajno Srđan. Srđan? Da. Srđan je već bilo ponuđeno, čini mi se, dva puta i, nažalost, nije tačan odgovor. Vama u svakom slučaju hvala. Ostanite i dalje uz nas i pokušajte ako želite ponovo. Možda ćete uspjeti. Srđan nije. 0900-150-258. Imamo li nekoga? Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan.
Milka opet ovdje. Joj, Milka, koji je to put danas? Nemam Boga. Nemam ni ja Boga. Da nije Ajde, možda tržan. Kako? T kao Titograd, T, R, Ž, A, N. A tržan, Goca tržan? Da. Nije ni tržan, N. Ali mogla bi da bude Goca tržan, dobro bi došla, ali nije. Idemo dalje. Hvala vam, Milka. Ja mislim da je ovo bio peti put danas, ali nije tržan. Šta bi moglo da bude, odnosno koje ime bi moglo da bude ili koje prezime, to je, dragi gledalci, vaš zadatak. Da li imamo nekoga da čeka? Ako nemamo, još jednom ću iskoristiti priliku da vas podsjetim da obavezno utorak propratite na talasima televizije Duga emisiju Duga Show, gde vas između ostalog uz obilje dobre muzike očekuju i vredne robne nagrade koje vi možete dobiti, a da biste ih dobili, treba da okrenete broj telefona 041 122 333 i odgovorite na nagradno pitanje, odnosno da navedete tri domaće životinje. Automatski, ako to učinite, stičete pravo da učestvujete u izvlačenju i možda i dobijete vredne robne nagrade tokom trajanja same emisije ili na kraju mjeseca da učestvujete u izvlačenju glavne nagrade za ovaj mjesec, a za protekli mjesec to je bila veš mašina. Pa izvolite tri divlje, odnosno tri domaće životinje. Mogu da budu i dvonožne i četvoronožne, samo da su domaće. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Marat. Kako? Marat. M-A-R. R-A-T. Marat. Da, satim. Marat. Nije ni to rešenje. Marat nije rešenje. Hvala što ste bili uz nas. Ostanite i dalje. Ako želite, pokušajte ponovo. Marat nije tačan odgovor. Jeste ono A stoji gde treba, ono četvrto A stoji gde treba, ali Marat nije. 0900-150-258 broj telefona i dalje isti, nepromenjen i dalje nepromenjeno ime, muško ili prezime koje može biti ili muško ili žensko. I dalje vas očekuje 4000, samo još da pogodimo o kom imenu ili prezimenu se radi. Halo, halo. Imamo. Da. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Halo, halo. Kerija iz Obeče. Kako? Kerija iz Obeče. Izvolite. Da nije Lazar. Kako? Lazar. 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 Nije Lazar. Bio ponuđen nekoliko puta i niko nije znao kako se preziva car Lazar. Pa sam vam ja rekao kako se prezivao car Lazar, knez Lazar. Nije dakle ni Lazar. Evo, izređa smo Kosovo i Murata i Lazara i sve kosovske junake, ali nije. Nije. Idemo dalje. 0900-150-258. Koje to ime se krije ili prezime iza ovih skrivenih kockica? Halo, halo. Bokan. Bokan. Da. Bokan je bilo, gospođo, ponuđeno kao prezime, ali nije ni Bokan. Bokan bilo 102. prezime ponuđeno i evo sada 118. Ali Bokan nije. Idemo dalje. 0900-150-258. Šta bi moglo da bude? Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Mica iz Novog Sada. Poštovanje, da Mico. Da nije Đurađ. Đurađ. Branković nije. Nije ni Đurađ. Malo pre spomenu Kosovo i kosovske junake, ali evo opet se ponavljamo sa Kosovom. Nije Đurađ. Idemo dalje. 0900-150-258. Ko bi mogao to da bude? Čije se ime ili prezime krije ovde kao vaša zagonetka? Halo, halo. Ko će da proba? Ko će da proba? Halo, probajte. Okrenite broj telefona 0900-150-258 i probajte. Ili ću ja da čitam vic. Bolje vi iskoristite ovo vreme i pokušajte da nam date tačan odgovor pa da osvojite nagradu, nego da vam ja oduzimam vreme sa vicevima i pričicama. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, ko je sa nama? Sremska Mitrovica, Miljka. Izvolite, Miljka iz Mitrovice, Sremska. Da nije Sadam. Kako? Sadam Husein. Sadam. A Sadam? A, Sadam. Sadam Husein nije. Ne znam mu sudbinu trenutačnu. Navodno su ga vratili tamo u Irak da mu sude, ali Sadam u svakom slučaju nije. Idemo dalje. Nije dakle ni Sadam. 0900-150-258.
Naše ime je verovatno u pitanju, ali ako je strano, onda je ovako poznato kao što je poznato i Sadam, recimo, svima poznato. A koje je to ime, ja mogu da vam kažem, jedino da je na četvrtom mestu slovo A. Sve je ostalo vaš zadatak. Došli smo do sada do toga, odnosno davno smo došli do toga da je u pitanju isključivo muško ime ili možda neko prezime koje bi moglo tu da stane. Halo, halo. Dobar dan, zovem iz Vranja. Iz? Šta je bilo tako smešno? Mogli ste nam ispričati pa da se zajedno nasmejemo, no dobro. Idemo dalje. 0900-150-258 i dalje vas čeka, vas i vaše pokušaje da nam date tačan odgovor. Halo, halo. Hoće li neko da proba? Halo. Halo, dobar dan. Halo. Halo, dobar dan. Stevo ovde. Izvolite, Stevo. Odakle nazovete? Iz Petrova Radina. Izvolite, Stevo. Karan. Karan. K-A-R-A-N je bilo ponuđeno kao Saška Karan, pevačica. Ili kao Goran Karan, pevač. Nije Karan. 0900-150-258 i dalje telefon za vas. I dalje ste u kvizu Pogodi zagonetnu reč, odnosno u ovom slučaju radi se o imenu, muškom imenu ili prezimenu. Eto, to je vaš zadatak koji do sada nismo uspeli zajedničkim snagama da rešimo. Žao mi je, ali tako je kako je. No, ipak se nadam da ćemo do kraja kviza uspeti doći do rešenja. Vidjet ćemo. 0900-150-258. Halo, halo. Ništa. Halo. Dobar dan. Da nije možda Milan. A ko je to sa nama? Ljiljana. Odakle? Iz Ranjanina. Lutko moja lepa, nije ni Milan. Nije Milan, je bio nuđen nekoliko puta. Dakle, nije ni Milan. Nije ni Milan. E, sada već ima mnogo imena naređenih. Dugačak bi bio jako spisak da ga čitam. Puno bi vam vremena uzeo. Pa hajte vi iskoristite to vreme, ne biste li dali tačan odgovor i osvojili ovu nagradu. Šteta je da ne osvojite nagradu posle ovoliko igre. Red je da neko od vas i pogodi o kome se radi. A za to je potrebno samo malo sreće i normalno da se vodi evidencija o ponuđenim imenima do sada. Halo, halo. Imamo li nekoga? Da li netko čeka? Ne čeka niko. Dobro. Ništa, nećemo čitati ni viceve, čekat ćemo da se vi javite. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Pera iz Zrenjanina. Izvolite, Pero. Ajde da probamo ako je ime i prezime, jel? Može ime ili prezime. Novak, Novak, nije? Ne, dobro, može Novak. N-O-V-A-K, ali nije. Vi ste mene verovatno krivo razumeli. Ja nisam rekao ime i prezime. Ja sam rekao ime ili prezime koje može da se ukomponuje ovde. Znači, uzimam u obzir tačan odgovor, bez obzira da li je ime ili prezime. Bitno je samo da je tačno rešenje ono koje se nalazi ovde. Imate puno imena, što ste u ostalom mogli da vidite, koja mogu ovde da se ukomponuju. Nažalost, nijedno do sada nije bilo tačno, a i prezimena. Dakle, ne treba i ime i prezime, već ili. Nije i, nego ili. Jedno ili drugo. Eto, to je to. 0900-150-258. Ko će da proba da nam da ime ili prezime? Petoslovno, naravno. Gde je četvrto slovo? A. Eto, kome to pođe za rukom, čeka ga 4000 dinara. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Ovde je Bačko Gradište. Pozdrav Bačkom Gradištu. Da nije prezime Medar. Kako? Medar. M-D-A-R. Medar. Da. Nije ni to rešenje. Hvala. Hvala Bačkom Gradištu, pozdravljamo vas, ali nije ni Medar. Nije ni Medar. Idemo dalje. 0900-150-258. Halo, halo. Imamo li nekoga ko će da uspe da da odgovor, ne samo da pokuša? Hajde da vidimo šta se to krije u ovoj čarobnoj koverti. Jao, kako lepo piše ovo predzadnje slovo A. Halo, halo. Da to nije Toman. Kako? Tom. Šta se desi s vezom, ne znam. Ali ja sam čuo nešto da to nije i onda je došlo do prekida veze. 0900-150-258, broj telefona za vaše pokušaje da nam date odgovor. Ajmo, dragi gledalci, sam finiš kviza. Nije još mnogo ostalo vremena.
A evo, do sada ne reši smo o čemu se radi. Koje je to ime ili prezime? Novak, Novak, koji je sa Lolom, koji nam je također bio ponuđen, pisao mnoge humorističke serije u ono doba, nije. A ko je? Halo, halo. Milorad ovdje. Izvolite, Milorade. Da nije Radak. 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 Nije ni Radak. Nažalost, Radak. Razumeo sam vas odlično. K kao Kruševac, zadnje slovo. Ali nije ni Radak. Radak. Nije ni Radak. Idemo dalje. 0900-150-258. Šta bi moglo da bude? Tu još imamo imena dovoljno, a i vremena dovoljno. Hoćemo li se dosjetiti, dragi gledalci, da dođemo do tačnog odgovora? Alo, alo. Vera ovdje. Izvolite, Vera. Da nije Berar, prezime. Beran. Berar. A Berar? Da. B-E-R-A-R. Nije ni to tačan odgovor. Berar. Nije ni Berar. 0900-150-258. Idemo dalje. Halo, halo. Do kraja kviza još nekih možda 15-ak minuta. Nadam se da ćemo doći do tačnog rješenja. Hajte da probamo. Da nije Vidak. Vidak. Bilo ponuđeno Vidak. Narodni heroj Milan Vidak. A u Futogu postoji i fabrika metalne armature i gvožđurije Milan Vidak. Dakle, nije ni Vidak. Evo, još 15 minuta po instrukcijama traje kviz. Znači, završavamo u 16 časova i 40 minuta. Evo, ja dodadoh minut. Ali, šta da radim? Kad hoću da vam pomognem. 0900-150-258. Halo, halo. Halo, dobar Vera dan. Ponovo. Izvolite. Da nije prezime Budaji. Budaji. B-U-D-A-I. Nije ni Budaji. Prezime, nažalost, nije... Nije ni Budaj. Šta bi moglo da bude? Pa moglo bi da bude i Budaj, ali ga nije gospodin kompjuter odabrao kao tačno. On je tu izbacio šta treba da bude i sve dok se ne kaže to ime, muško ili prezime, nema rešenja. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Halo. Halo. Halo, halo, dobar dan. Halo. Gde nestado ste? Jeste tu još? Halo. Halo, halo, dobar dan. Halo, pa čujem vas odlično, izvolite. Ja vas čujem, ne znam gde vi nestadoste. Ništa, idemo dalje. 09001502258. Dešava se da pukne veza u poreči, ne samo u kvizu, nego i inače. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Ovde Crnja. Ovde Novi Sad. E da nije reč Dedal. Kako? Onaj Dedal, Ikar i Dedal iz grčke mitologije. A, Dedal, aha, razumeo sam vas, Dedal. Dedal, D-E-D-A-L. Nije Dedal, onaj što je sa Ikarom leteo pa im istopio vosak, odnosno sunce im istopilo vosak u krilima pa p opadali. Nije taj Dedal, nije. Hvala vam što ste bili uz nas. Ostanite i dalje uz nas. Evo, još 15-ak minuta nepunih do kraja kviza. Valjda ćemo uspjeti da dođemo do rješenja, pa nije to tako komplikovano. Ja, samo kad bi znali o čemu i o kome se radi. I još kad bi znali da li je u stvari ime ili prezime, a možda bude jedno i drugo, ali može da bude samo muško ime. Ili prezime koje možda bude ili muško ili žensko. Halo, halo. Bedak. Kako? Da nije Bedak. Bedak? Da. B-D-A-K. Nekako si čudno naglasio to Bedak, obično se kaže Bedak, ali dobro, možda ima i neko tako prezime ime, ali nije rešenje. Hvala još jednom što si bio uz nas i ostani i dalje uz sve naše programe. Učestvuj i u nagradnoj igri u emisiji Duga Show, možda dobiješ neku vrednu nagradu koja će te obradovati. Bedak nije, a šta je? 0900-150-258. Halo, halo. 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 Dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, ko je sa nama? Miloš iz Srema. I mi iz Srema. Širok da. Pojam, ali izvolite, Miloše. Da nije Obrad. Obrad. O-B-R-A-D. Nije ni Obrad. Nije ni Obrad. Hvala, Miloše, što ste bili uz nas, ali ni Obrad nije rešenje. Evo, ne dođo smo još uvek do tačnog rešenja. Do kraja kviza još nekih 13 minuta. Eto, 13. Halo, halo. Halo. Dobar dan.
dobar dan. Izvolite, sa nama je ko? A nije Mitar. Kako? Mitar. L i? Ne i letar. Mitar. Litar. Ne, ne. Ne i tar. Vitar. Da. Vitar. Nije ni Vitar. V, prvo slovo V kao Valjevo. Vitar. Nije ni Vitar. Nije nekako mi baš para uši. Ne zvuči mi poznato, no verovatno tu nešto ima čim ste vi to ponuli. U svakom slučaju nije tačno rešenje. Idemo mi dalje. 0900-150-258. Ko će da pokuša da nam da tačno rešenje još 12 minuta do kraja kviza? Halo, halo. Halo. Dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, izvolite, tu ste. Halo. Čujem vas, izvolite, dobar dan. Halo, halo. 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 Ovde Zorica. Drago mi je, ovde Đorđe. Izvolite, Zorica. Da li nije možda Srđan? Srđan? Da. Srđan nije. Srđan je bilo ponuđeno. Ovo je, čini mi se, peti put. No, da ne listam po ovoj evidenciji, da vam ne oduzimam vreme. Nije Srđan. Idemo dalje. Halo, halo. Halo. Dobar dan, izvolite. Detelinar ovde. Pozdrav, detelinari. Izvolite. I vama. Ove, da nije Nenad. Nenad? Da. Nenad, nije ni Nenad. Nije ni Nenad. Hvala što ste bili uz nas ponuđen treći put. Ja sam prvi put kad je ponuđen rekao nije Nenad, Nenada ni Nenadano smo mnogi mi došli na ovaj svet, ali Nenad nije. 0900-150-258 i jeste broj telefona na koji treba da se javite i da pokušate da nam date tačan odgovor. Još koliko ja vidim na satu, 12 minuta, eto. Ajde. Halo, halo. Halo. Da? Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Bojka iz Svotoga, da nije Tomaš. Tomaš. Da. T-O-M-A-Š. Nije ni Tomaš. Nije, nažalost, ni Tomaš. Idemo dalje. Nadam se da ćemo doći i da ćemo imati sreće da dođemo do tačnog rešenja. Do kraja još nekih 11,5 minuta. Hajde da probamo samo malo brže da reagujete. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Dragan iz Novog Sada. Dragane, izvolite. Arpad. Arpad. A-R-P-A-D. Nije ni Arpad rešenje koje tražimo. Dakle, nije ni Arpad. Hvala vam što ste bili uz nas. Nije ni Arpad. Eto, nažalost, ni to nije rešenje. A šta bi moglo da bude rešenje? Čekamo svakog momenta da se nekom posreći i da pogodi. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Ovde Mića iz... Halo. Halo, halo, Mićo, izvolite. Čujem vas, Mićo. Ovde Mića iz Temerina. Izvolite, Mićo. Nisan. Kako? N-I-S-A-N. N-I-S-A, Nisan. Nisan, Nisan. To je marka automobila. Znam ja šta je Nissan. Jesi li kupio auto? Jesan. Koji Nissan? Jesi li jesan? Koji Nissan? To je vic. Ali nije Nissan. Znam ja da je Nissan marka automobila. Nije to rešenje. Mi tražimo ime ili prezime. Moguće je da po nekom imenu i auto nosi naziv, kao što Mercedes nosi po ćerki Mercedesovoj. Odnosno, ona se zvala Mercedes, a on se zvao... Nije važno. Idemo mi dalje da ja vam ne uzimam vreme. 0900-150-258. Halo, Melenci. Izvolite. Melenci. Izvolite, Melenci. Mikan. Kako? Mikan. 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 Nije ni Mikan. Mikan bilo nuđeno. Idemo dalje. 0900-150-258. Hoćemo li doći do rešenja? Evo do kraja kviza još neki nešto manje od 10 minuta. Halo, halo. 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 Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Da nije Golac. Kako? Golac. Gol. Lac, trener bivš. Kako ste rekli? Golac. Gola. Golac kao A Golac, aha, ono C, ono C se nije žao, razumeo sam, Golac nije. Nije, nisam čuo ono C na kraju. Pretpostavljao sam da na to mislite, ali sam hteo ipak to da čujem od vas. Nije Golac. Idemo dalje. 0900-150-258. Evo još nekih 9 minuta do kraja kviza. Hoćemo li doći do rešenja? Ubrzajmo malo, dragi gledalci. 4000 imati ili nemati. Uzeti ili ne uzeti. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Andrija iz Kule. Konjak. Konjak. Da. Konjak.
čudna reč za ime ili za prezime, ali hajte neka bude po vašem, mada nije tačno rešenje. Konjak nije. 0900-150-258. Hoćemo li malo ubrzati? Hoćemo li imati sreće da dođemo do tačnog rešenja? Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Da nije Boban? Boban. Nije Boban bilo već tri puta Boban. Evo, ja ga stalno zapisujem, ali nije ni Boban. Idemo dalje. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Da nije Antal? Antal. Da. A-N-T-A-L. Nije ni Antal rešenje koje tražimo. Dakle, nije ni Antal. Idemo dalje. Šta bi moglo da bude? Moglo bi da bude još sve ono što do sada niste ponudili. Nije ni Antal. 0900-150-258. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Ovde Danica iz Iriga. Izvolite, Danica. Da nije slučajno Ignjat. Ignjat? Da. I-G-N-A-T. Nije ni Ignjat. Ali mogao bi da bude po tom slovu A. Nije ni Ignjat. Šta bi moglo da bude? Evo, ja zatvaram ovu vicoteku, u samom smo kraju kviza, nema više čitanja viceva, nema više šale, ozbiljno je. Još 6-7 minuta do kraja kviza i čekamo rešenje. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Da nije Bajat. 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 Nije ni Bajat. Kao prezime Bajat nije, Bajat nije. 0900-150-258. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Da nije možda Lisac. Kako? Lisac. Lisac. Lisac Josipa. Nije ni Lisac. Pevačica Josipa Lisac nije. Idemo dalje. Halo, halo. Hoćemo li ubrzati? Evo još 6 minuta do kraja kviza, dragi gledalci. Da nije Novak. Kako? Novak. Novak. Nije Novak. Čak je neko ponudio i kao ime i kao prezime Novak Novak, što je i postojalo, ali nije. Nije ni Novak. 0900-150-258. Ko se to tako dobro sakrio? Eto, sakrio se čovek imenom ili prezimenom. Čudo jedno. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan želim. I ja vama želim sve najbolje. Ja vam želim sve najlepše. Sretne praznik. Hvala. Hvala, gospodin. Ja mislim da neće da bude Vidan. Kako? Vidan. V-D-A-N. Ja u ime televizije Duga i u svoje lično ime vama uzvraćam sve najbolje za praznike i u vašem životu, ali Vidan nije tačno rešenje. Žao mi je. Hvala vam na lepim željama. Vraćamo vam istomerom, ali Vidan nije. Idemo dalje. 0900-150-258, 5 minuta do kraja kviza. Halo, halo. Halo. Nećemo valjda zatajiti sad na kraju. Halo. Zovem iz Nadalja, jel? Ne znam, ne znam odakle zovete, vi ćete reći. Jel mogu Rajaš da nije? Kako? Rajaš. Rajaš? Da. Nije ni Rajaš. Dobro. Nije ni Rajaš, hvala vam. A odakle zovete, ne znam. To vi treba da kažete. Ja stvarno ne znam odakle vi zovete. U svakom slučaju, odakle god zvali, hvala vam. I budite i dalje uz nas. Evo, 4 minuta do kraja kviza. I da vidimo, hoćemo li dobiti rješenje. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Milonce Zoran. Kako? Zoran. Nije Zoran, sunce moje. Zoran je bilo već ne znam nija koliko puta, ali Zoran nije. Nije. Idemo dalje. 0900-150-258. Halo, halo. Brzo, sam kraj kviza. Halo? Imamo li nekoga? Halo? Dobar dan, izvolite. Halo, halo. Ja vas čujem. Izvolite, tu ste, u programu ste. Eto, halo i pobeže. Zašto to radite kad već uspete da nas dobijete? Pokušajte da date i odgovor. Halo, halo. Ima li neko ko će da proba? Nema niko. Ne mogu da verujem da nema niko na vezi. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Zejak. Kako? Zejak. Zejak. Nije ni to rešenje. Evo sam finiš kviza, sama završnica, dragi, još 5 uključenja i tche, fajrund, gotovo. Hoćemo li doći do rešenja? Hajde da probamo. Još 5 uključenja i kraj. Ako ne pogodite, otkrićemo vam reč da vidite da niste pogodili. Ako ne pogodite, a ja želim da pogodite. Idemo, 5 posljednjih uključenja. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Da li je Kovač? Kovač. Da. K-V-A-Č. Nije Kovač, nije, bilo je nuđeno. Bio Mišo Kovač, nije. 4
Alo, broj 4, ko je broj 4? Alo, alo, dobar dan. Dobar dan. Da nije možda Novak? Novak. Jao, koji put Novak, samo da znate. Novak nije ni Novak. Još tri uključenja i biti ili ne biti. Halo, halo. Da li je možda Balaž? Balaž. Da. E, interesantno, nikoga nije nudio Janika Balaž, jeste. Ali nije ni Balaž. Nije ni to rješenje. Hvala što ste bili uz nas. Evo na samom kraju još dva uključenja imamo. Prvi put se pojavljuje Balaž. Eto, vidite da ima puno toga što ste još propustili, a možda će posljednja dva gledalca neko od njih da pogodi. Idemo pretposljednje uključenje. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Da nije Mrđan. Mrđan. Nije ni Mrđan. M-R-Đ-A-N. Nije Mrđan, je bilo nuđeno. I posljednji Mohikanac za danas da vidimo. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Da nije Avram. Kako? Avram. A-V-R-A-M. Deda Avram koji nam je izmislio novi dinar nije. Žao mi je, dragi gledalci, ne uspe smo doći do rješenja. A rješenje je ovdje u koverti. I sada kada vidite, pre nego što vam kažem, ja ću da vam samo spomenem stih Sarajevo, ljubavi moja. Da li znate ko to peva? Da li znate ko peva jedne noći u decembru? Da li ste čuli za nekoga ko se preziva Monteno? Ha, aj sad recite mi da niste. Rešenje beše Kemal Monteno. Kada ste počeli da slažete pevače jednog za drugim, ja sam se obradovao, rekao, evo rešenja. Međutim, Kemal Monteno, ni Kemal Malovčić, ne beše. Eto, Kemal je bilo rešenje koje niste, nažalost, uspeli da otkrijete. U svakom slučaju, svima vama koji ste se igrali danas sa nama i koji ste bili danas u društvu sa nama, puno vam hvala. Ostanite i dalje uz programe Televizije Duga. Večeras, normalno, imate pored svih ostalih programa ponovo kviz, kao i sutra u jutarnjem, popodnevnom i večernjem terminu i kao svaki dan. Nemojte zaboraviti i nemojte propustiti priliku da učestvujete u emisiji, u nagradnom delu emisije Duga Show. Rekao sam vam i zašto. Još jednom vam hvala, želimo vam sve najbolje i srećne praznike i sutra ćemo vam čestitati praznike. Ostajte u zdravlju i prijatno.